Na kraju je bilo ono, Nole, bezglutenski kolači su u prizemlju, nema glutena, nema ničega, probaj, ovo ono, wow! Je se dešavalo da zažmurite malo na neki aut? Domaćinsko suđenje. Da. Pa više se to dešavalo, čini mi se, na one food faultove, znaš, koje je Tricky imao i tako da. To. Marijana je bila uvek najbolja. Ista priča. Ja kad postanem prvi na svetu, je to, znaš, i mi se strane kao fuzono, dobro, bre, zemlja čak. Galebe, koliki ti je p***. I ovaj kaže, izvinite, samo da odgovorim momku, kaže, moj ćale je crnac, ali sam povukao na kevu. Daj slučaj neku neprijatnu situaciju, ako hoćeš, izostavi imena, izostavi imena. Da, da, imena nema šanse. Samo zato što je Srbin. Ne šta, ne znam da li je tako, stvarno ne znam, ali delo je da je tako. Dobro, sin je super, to je sportno, kakav si skosjerinom, znaš, je lepa uživo kao što je na TV-u, znaš. Nemam najavu, mrzelo me da je smišljam. Dobrodošli u 10. epizodu Reketiranje podcasta. Kao i uvek, moje ime je Luka Nikolić, preko puta mene je Miodrag Dimitrijević, a sa nama je ovoga puta drugar, kolega, teniski sudija, novinar, voditelj i dopunit ćeš me, u pitanju je naravno Stefan Bendić, kojeg verovatno najviše znate sa RTS-a, ali ti si ovo sve što sam nabrojao i još nešto. Da, ljudi iz tenisa me znaju kao sudiju već jednom 17 godina, ali ovi sa RTS-a posljednjih desetak, recimo, malo više, 10. Ćao ljudi. Dobro, no došao, hvala što si došao. Da, nema na čemu, gledam vas stalno i kad sam dobio poziv, bilo je ono koje hoću odmah. Hoću, sviđa mi se i vaša stranica i kako to radite i sviđa mi se ono, taj kućni stil razgovora u vašem podcastu, tako da to je glavni razlog zašto sam ovdje. E pa super, to je, mislim, mi smo realno, to smo i hteli kad smo kretali podcast, to je bilo fora, da napravimo priču od kogoda dođe, da mi pričamo s njim kao naš, isto je da li pričamo sa tobom, da li pričamo sa, ne znam, ja ovim, s 50 godina starijim, mlađim, nije ni bitno, tako da, realno... Ne, odlično ste, nema šta, ja sam to rekao, ono, van kamera, ali evo sad da kažem okviju kameru, sjajni ste. Da krenemo odmah od toga što ljudi generalno, baš mi jedan drugar pitao, kako vam je gost, kažem, Bendić, znaš ga srte, znam, kao, ali kao što njega, kao kakve on veze ima, ono, mislim, kao okej, tenis, prati novinar, vamo tamo, ali ti si, koliko sad si rekao, 17 godina, teniski sudija, prvi si koji ima veze sa suđenjem, koji je došao nama kod nas u podcast, tako da, aj priča nam malo o tome kako je biti jedan tenis, to ti nije primarni posao, sad da kažemo. Da, kao, nije, da, to, ali mislim, da. Ali ranije možda je bio u nekom trenutku, jeste, kako se to funkcioniš? Jeste, u nekom trenutku, pa funkcioniš tako što prvo položiš za nacionalnu licencu, koja je sad C licenca, tada je bila B, nije ni postala C. Onda kreneš da radiš kao asistent na nekim manjim turnirima do 10-12 godina, pomožeš nekom koji je iskusniji. Tu radiš isključivo kao vrhovni sudija, to mu dođe kao referi, otprilike. A ti krećeš kao vrhovni? Da, krećeš kao vrhovni, moraš da naučiš pravila tenisa, to sve položiš, pa onda ta pravila da implementiraš na samom terenu. Naravno, to je brdo roditelja, brdo igrača, raznih problema na terenu, van terena itd. Tu ti učiš polako taj tenis u stvari. Naravno, među vremenom kad si dobar, kad si normalan čovjek, kad si ono, neko ko poznaje tenis i ko se prilagodi i neko ko upadne u to društvo sudija, onda te zovu da radiš i kao linijski sudija na nekim većim turnirima, što je bio slučaj kad sam ja počinio da radim, bio je i GMAX, sjajan turnir, na kojem sam ja recimo imao te neke prve velike mečeve kao linijski sudija, onda je posle bio i Serbian Open, pa ne znam, imali smo Davis Cup stalno ovdje, pa Fed Cup, pa razne neke dobre događaje teniske koje smo, mislim, mogli si da sudeš svašta. Sad toga nema, sad suštinski sa pozicije tog vrhovnog sudija ideš vrlo brzo da budeš sudija u stolici. Što se kališ recimo na dečijim turnirima do 12-14, da li su to ETE, da li su ITF-ovi, da li su Futuresi i tako dalje. Naravno, kreće se sa ETA i sa ITF-ova kojih imamo, hvala Bogu, i to jako dobrih, ono, Pančevo, Novi Sad i tako dalje, imamo tu baš dobri turnira na kojima su igrale velike zvezde, mislim, ono... Ko je najveći igrač kom si sudio? Kao linijski sudija sam sudio svima, znači ne postoji ni jedan igrač kojem nisam sudio na svetu, dakle tu... Federer, Djokovic, Nadal, svi živi. Mislim, Đokoviću bar 10 puta, ono, mi na Serbian Openu, mislim, ne u 10 situacija, ne 10 mečeva, više od 30 mečeva sam bio sa njim na terenu sigurno. Ali ono, recimo, meni najdraže to finale kad smo osvojili Davis Cup. Ja sam tad bio linijski sudija u areni. Je se dešavalo da zažmurite malo na neki aut?
domaćinsko suđenje. Da. Pa više se to dešavalo, čini mi se, na one food faultove, znaš, koje je Tricky imao i tako dalje. To. Pa onda to ljudi ne vide na kameri, znaš. Pa onda, recimo, supervizor dođe, stane iza klupe, stane u ravni sa, sa Viktorom, pa on kako stoji gleda da li će, recimo, Viktor je taj koji je pravio najčešće food fault, pa stane, pa kad napravi food fault, oni dižu ruke, skaču iz klupe, food fault, znaš, tako da ti kao linijski ljudi ne možeš da ne zoveš. Da. Može nešto, recimo, kad je nešto blizu, pa mislim, dešao se često da mi nismo sigurni što je. Zvoje to. Znači, ja sam počeo taj daily scoop na baseline-u, onda smo imali nekih problema na servisu, pa su me zamenili sa tim kolegom. Pa sam došao na servis, a onda su mene svi napušavali dva dana sljedeće, mislim da sam ja napravio probleme. Razumiješ, jer ono, naš, ljudi ne vidi da se ti zamenio. I ovi svi kao, naš, ono, dranje, jebe, bli, ti daš, ono, velika strimina. Tako da ima tu raznih stvari, znaš, i tad sam to stvarno odradio super. Moj posljednji meč kad sam bio kao linijski sudija, jer to više ne radim, pošto RTS najčešće radi te Davis Cup i Fed Cup mečeve, pa onda vodim neke emisije ili nešto radim u vezi sa RTS-om. Moj posljednji meč je bio u Novom Sadu sa Federerom i Vavrinkom u timu. To je baš bilo dobro i na to sam baš onako ozbiljno ponosan. Tu sam bio valjda opušten što znam da više neću moći da radim jer radim za RTS. I dobio sam sedmicu, što se jako retko dešava, to je baš retkost. I jako se dobro sjećam koji su bili servisi, koje su bile situacije, kad su bili neki challenge, sve to bilo vrlo blizu mene, to kenjalo neviđeno. I onda sam tad završio onako baš sjajno tu karijeru linijskog sudije. A u stolici sudim i dalje, sudim samo Futuresa, ne sudim van Srbije ništa, ono, tu sam najčešće. Mm-hmm. Putovali smo ranije, sad Rotterdam, Hertogenbosch, mnogi turniri, ovi sad sudije mnogo putuju, ove mlađe sudije putuju svuda, ono, bukvalno imaš na svakom turniru. Ja znam kad prenosi nešto ili ne znam, ili sport klub ili mi ili to, obično šaljem poruke, evo ti je naš sudija iza, evo ovo je bila dobra reakcija, evo ovaj ti iz Hrvatske, ovo ovaj iz Slovenije, ovo ovaj je dande. Tako da poznajem baš brdo sudija tih sad turnira i često se s njima i družim i kad putujem povodom nekih drugih poslova ili za RTS ili za ATP ili nije ni bitno. U principu počinješ tako što budeš taj, da se vratim na to, počinješ tako što si u stvari taj vrhovni sudija. Onda počneš da radiš to malo u stolici, pa si na tim dečijim turnirima, pa recimo, u Pančevu je turnir igrao ispod u drugom kolu Zvere, recimo, za 18 godina. Mislim, naš, imao si ti tu igrača, ja sam u stolici bio, na Kritu sam sudio neki Futures, pa je tu bio Cicipas, recimo, pa sam bio Luki Puj u Soko Banji u stolici, koji je igrao finale u Soko Banji, razumiješ. Pa onda ovim našima svima, znači to Blajević, Krajinović, Svip, Đere. Đereo sam sudio recimo finale državnog prvenstva od 14 godina protiv Luke Ilića iz Kraljeva, koji su bili negdje otprilike isti takmac su bili, ista generacija. Čak je to i Luka Ilić dobio tada. Ali posle Đere dobio, odmah posle mjesec dana recimo na nekom ITF-u je dobio Đere. Mm-hmm. Tako da to je sad noš, poznavao sam i njegove roditelje i sestru mu, znam je ona igrala tenis i bio sam i supervizor na mnogim turnirima. Sve te generacije koje su, sad recimo ove posljednje ne znam jer ne radim toliko turnire te kao supervizor, kao vrhovni sudija, ali znam ih iz stolice. Kad dođu do nivoa Futuresa svi dolaze na turnire koje ja sudim. I svi oni idu gore, mislim sad ne znam, iz prvih 50 na svetu ili 100, recimo da sam bio u stolici na meče imao sigurno 20 tenisera. Koliko ima naših ljudi? Ajde, da računamo celu tu profesionalnu kategoriju, znači Futuresi i sve, da sude i što se tiče linijaša i ima dosta. Ostalih. Ima dosta naših ljudi, recimo da krenemo od vrha. Zlatni badge za supervising ima Vuk Nikolić, on je predsjednik, on je Kako idu ti badgeve, to da nam objasniš? Da. Znači ide najveći badge, zlatni badge. Mi imamo dva zlatna badgea, to su Marijana Veljović i Vuk Nikolić, samo što je ona za stolicu, a on je za supervising. Mm-hmm. Znači Vuk je recimo radio finale da je skupa. Jednu grupu u Bolonji je Vuk bio supervizor, što je to je baš čast, to je 6-7 najjačih ljudi u svetu tenisa, znači to je ozbiljna stvar. Da. Vuk mnogo zna o tenisu pa vam predlažem da ga zovete. Mislim, on možda neke stvari ne može da kaže što je nešto unutra, ali... To je problem sa njima baš. Da, ali mislim ne mogu ni ja, ali hoću ti kažem da mnogo tu ima stvari koje mogu da detalja nekih ko prati tenis i ko voli tenis, a to su realno vaši gledaci. Može mnogo stvari da kaže, nekih sitnica, pojedinosti, tako da li on je u tenisu,
25 godina, 30. Imamo u planu svakog toga. Da, onda imate Vladu Erga koji je isto zanimljiv za priču. Vlada Erge ima zlatni bedž za šefa sudija. To je treća varijanta. Znači, on isto ima zlatni bedž. On je, recimo, bio i bronza za stolicu i dalje srebro za supervising. Znači, Vlada radi mnoge turnire koji su... On čak, mislim, ti ljudi mogu da rade i VTA i ATP 250, znači nije to, kako da se razumemo, ti se srebro možeš da radiš svašta, znaš, nije to da, ono. Da, da. Imamo Marka koji je Petrovića iz Novog Sada, on je sad poslednjih najbolje kotiran, on je sad, da li Marko srebro postoji, ubit će me kada je. Ja mu želim, ako nije, želim mu da bude srebro, on je tu blizu, imamo Milicu Savić, koja je beli bedž, ja sam beli bedž, imamo, ne znam, Mićka, imamo beli bedževa, recimo sad već imamo možda 7, 8, 9, nije nas bilo mnogo do pre par godina, da. Ali pošto su sad počeli se, ono, sad ti u Kuršumli imamo vezane turnire, dosta turnira, pa imamo 40 naše... 40 turnira. Da, 49. Da, eto, prošle godine ih je bilo, ne znam, 12, 13, ja sam radio recimo 4, 5. I imamo nas, mislim, imaš ti ono kao u Turskoj. U Turskoj je 52 ili 52 turnira. Da, da, da. Sad zavisi da gde se igra. Antalija 17. Tako je. Sad zavisi gde se igra. Naravno, Antalija nekad u junu, i julu i avgustu neće da napravi futures, uzeće pare turistima. Da, ali će da. Se u to vreme igrati turniri, recimo, ne znam, u Izmiru ili u Istanbulu ili negde da nema mora. Tako da, oni 52 ili minimum 52 turnira imaju. To je nevjerojatno. Slično i na Kritu kao sa Kuršumlijom, tamo taj Litos Beach čuveni, oni isto imaju po 40 turnira godišnje, to je isto ima mnogo turnira i sve više tih sudija koji imaju bele bedževe i koji su potrebni na tim turnirima. Ti po pravilima ITF-a ti ne možeš da imaš turnir koji je recimo pogotovo koji je kombajn. Moraš da imaš jednu bronzu. Dobro. Kombajn je turnir za one koji ne znaju, kombajn je muški i ženski zajedno. Moraš da imaš bronzu, moraš da imaš minimum dva bela bedža i moraš da imaš koliko ti treba nacionalnih, zavisi koliko terena imaš. Sve zavisi od broja terena. Ako imaš 7 terena, moraš da imaš, ne znam, ako imaš 6 terena na kojima se igra i 7 za trening, recimo, ti moraš da imaš minimum, sad je to Vuk zna bolje, ali minimum recimo 10 sudija, razumeš? I onda ti imaš mnogo nacionalnih sudija, mnogo ovih, mnogo onih, neki bedževi dolaze da radi kao nacionalni. Recimo, meni se dešavalo često da radim za manje novca, kao nacionalni sudija, iako imam badge već od 2014. Znači, to je koliko to je, 10 godina. Tako da, A kako se dobijaju, izvini samo, ali kako se dobijaju ti badge-evi i koliko traje taj razvojni put? Od nule do... Zavisi koliko si dobar. Zavisi. Marijana Veljović je počela da sudi godinu dana pre mene, a ona je zlatni badge postala pre 5 godina. Znači, da. Znači, zavisi da li trebaju muških sudija u svetu suđenja za ovih ženskih. Da li si dobar, da li si solidan, da li si najbolji. Mislim, Marijana je bila uvek najbolja. Da. Mi kad smo otišli na turnir, ne znam, 2010. godine u Rotterdamu, ona je bila najbolja na tom turniru, kao linijski sudija. Pa su je zvali onda da dođe da sudi. Rotterdam je bio jedan izbornih turnira za suđenje na finalsu. Znači, na Londonu, na ATP finalsu. Su tu birali, razumiješ. I to je obično birao Jerry Armstrong. Znači, on je taj koji izabere, koji pogleda ocene, pogleda stav, ponašanje, sve je živo i on ti kaže, sa ovog turnira ide dvoje na finals. Znači, tako je Marijana potišla prvi put iz Rotterdama na ATP finals. Tamo je bila opet najbolja, pa je onda neko rekao, ok, ovo je super devojka, zna da sudi, zna ovo, daj da vidimo te neke mečeve u stolici. Pitali su naše, verovatno Vuka, Vladu, sve ostale, kakva je u stolici, oni su rekli odlična je, što je istina. Ajde sad da ideš za, ne znam, za beli bedž položila ona pre mene recimo 2-3 godine, sigurno. I onda, pošto je falilo u tom trenutku sudija u svetu tenisa, ženskih sudija, onda su, bilo ih je malo. Onda su oni, malo su brže napredovali ženski sudija. Ali opet ne možeš da napredeš brzo ako nisi dobar. Ne vredi. Ako si najbolji na svetu, napredeš brzo. Ako nisi, staćeš negdje. Da li ćeš stati na bronzi, da li ćeš stati na srebrnom bedžu, da li ćeš stati naš. Negdje ćeš da zastaneš. I oni kad su vidjeli da je ona sjajna, onda nema tu šta. Da. A nisu oni ludi da stave bilo koga da se blamiraju sa dvojima. Da. Milion ljudi, da. Ne može baš lako da... Da. Tako da je ona jako brzo došla do zlatnog bedža i mislim, to je zasluženo, nema šta, to je to. Inače, znači ide to beli bedž, je najmanji bedž, pa onda ide bronza, srebro i zlato. Najviše na napredovanju zavisi tvoj kvalitet i kvantitet turnira koji radiš. Mm-hmm. Znači, kad te mnogi ljudi poznaju u svetu suđenja, kad te znaju svi supervizori, svi sudi u svetu stolice, onda ti nekako postaneš deo ekipe i oni, čak i kad napraviš neku grešku,
malo bude to onako amortizovano nekim tvojim, znaš, ako si cool lik ili devojka, to je okej. Okay. Napravio si grešku, slušaš. Znači, u tenisu je najvažnije kad ti pričaju ono kao, e, neka ti neko nešto učin se pogrešio, ne treba se braniš. Da, važno, brate, nisam, sve si u pravu, ja, znači, ti si ta. Čutiš, čutiš, trpiš, jesi, pogrešio si, priznaš svoju grešku. I mislim da je najvažnija stvar u suđenju, ali ubedljiva najvažnija stvar u suđenju, nikad ne lagati igrača. To je broj jedan. Znači, kad ti nešto napraviš neki problem na meču, kad se si kaže zakinješ, nešto zasereš, ono, kad nešto uradiš loša na meču, odmah priznaješ igraču da si napravio problem. Izvini, brate, moja greška. Oni ako ti kaže svašno, ti kažeš dobro, brate, nije namerno. Ok, znam, pogrešio sam, evo, nećemo tako doći, ono, mislim, ne možda, ne vredi, igrači su... Da ne bude small cat situacija. Da, nije važno da li oni znaju sva pravila, ne znaju, razumeš, to nije važno, obično igrači ne znaju sva pravila, razumeš. Ali, ima onih koji znaju, ima onih koji su jako dobri u tome i koji su nezgodni na terenu, mislim, imaš ti baš onako zajebanih igrača, razumeš. I sad, ako ti njega još slažeš na to, pa ti si završio. Pa to neće se završiti sljedeći sat i po vremena. Sigurno to da ti njemu kažeš nešto kao pa ne, ja sam ovak, ma nema šanse. E, bilo je, ne dešava se često, ali dešava se ono, relativno ponekad, da igrač bude u fazonu sa sudiji, važi, posle idemo da gledamo. Ja se dešavaju te situacije, ono, posle igrač nađe sudiju u lobiju tamo negde i idu da gledaju snimak da... Pa, ne znam. Mislim, to se ne dešava na turnirima kojima ja radim, zato što nemaš prenose, najčešće nemaš prenose, znaš. Da, recimo, da. Što je opet bez veze. Mislim, mi u Srbiji bi trebali da imamo prenose nekih tih turnira, znaš. Recimo, u Bosni i Hercegovini ti imaš prenose većine futures turnira finala na nacionalnoj televiziji, njihovi. Znači, to nije prvi program, to je drugi ili treći, ali imaš prenose. Recimo, ja sam sudio u Brčkom turniru finale muškog futuresa, to je prenos, reportažni auto RTRS-a dolazi, radi prenos, sve, to je... Da, pričali smo o tome, mislim, jedno, da mi nemamo nigde ništa, nigde se... Ma nemamo, to je problem, to je, tako je, mi nemamo problem, nemamo praćenje tenisa. Ti kad pogledaš, imaš na televizijama ono... Znači što smo mi navikli da na Novaka i na najveće, razumiješ? Mi smo navikli to, ti kad imaš izveštaje sa, ne znam, rvanja, sa judoa, sa plivanja, sa atletike, imaš neke mitinge i tada šta imaš nešto. I svi misle da to što nije Novak i što nisu naši najbolji teniseri, da to ne vredi ničemu. U stvari to su sve turniri na kojima su ti isti igrači morali da igraju u jednom momentu. Da li su oni taj nivo prešli za pola godine ili nisu? Pa recimo Duci Lajević nije prešao za pola godine. A evo ga u prvih 50 već 7-8 godina. Znači, Duci se malo više muči u odnosu na ostale, a opet je napravio karijeru koja je čak možda i najbolja od ovih svih ostalih koji su igrali u prvih 50. Da, pa imaš i obrnuto primjer, da neko prešiša to i onda u stvari nema ništa. Evo ti Janko isto, dok se nije pojavio Novak i to isto. Janko je bio tu, znači od 90 pa do 30, pa do 40, pa ono, jedno kad se sedi na Saniju dole, on kaže, jebote, kako nas je pogurao čovjek. Sve smo na piću, priprema je bila za Monte Carlo, pošto je Sanij prvi turnir koji imao prvi turnir u sezoni 1. aprila. I onda su dolazili i Dodik je dolazio stalno iz Hrvatske, treniraju i sa Viktorom i s Jankom i tako dalje. Oni se pripremaju tu na šljaci da bi išli u Monte Carlo. I baš je bio taj razgovor nekim, kaže, kako nas je pogurao. Ali to je baš početak, znači to je otprilike pre, ne znam, 15 godina. Kad je Nole tek postao treći, drugi, prvi i tu otprilike neka 2009-10. Godina, sve ih je pogurao. Ja garantujem da pola igrača ne bi došlo tako visoko. Recimo Janko, koji je ekstremno talentovan, koji je ono, mislim, naš, 14 osvajao te Grand Slamove, to ništa ne garantuje. Ali, mislim, on je baš bio neviđeni talent, on je moja generacija. Mislim, ono, nije mogu niko dobio Janka, nema teorije, razumije. Znači, to je prosto, bilo tako je. I mislim da je te neke, znaš, to kad gurneš tako neki igrač, oni odu visoko, prateći neke svoje prijatelje, drugare, trenirajući s njima, slušajući neke savete od ovih, onih i tako dalje. I onda, mnogi igrači su napredovali zbog Novaka, ali nešto drugo da kažem. sad. A dobro, vratit ćemo se. Trebali smo na jednu drugu stranu, da. Ne znam će se pitanje. Isto. Da, malo su duži odgovori, da. Trudim se da nešto što mi, samo što mi pada nešto pamet, znaš, ko simpatično. Ti ko Novak, koja je pres konferencija, znači od A do Š sve, svaki detalj da se pokrije lepo, da ti kažu što si teo i... Nole čudno. E, možemo da napravimo tamo pauzu da popijemo pićenice jedno, imamo kao što si već vidio. Jesi bio ti u Australiji, ovoga, nisi?
Nisam ove godine, ali probao sam sve vodu. A silo si probao? Da, kako, ne. E pa nismo, dobro, mislim, nema ne da ti ponudimo, ali saozac imamo je ovaj, to s tim ću. Valjda ćemo ponuditi, uzmemo još nešto ne, za sljedeću epizodu. Pa ovo ćemo, sila. Redno je, redno da, je da ovaj, može da se bira. Dok, dok to, evo, water drop je, ti je spremaju poklon, o, brate. Imamo i poklončić, super. Tako da hvala, imaš hvala. Da nosiš kući hvala, da probate. Super. Hoćemo da ostavimo ovdje ili? Ne, slobodno, dobro, evo, vrati. To ćemo posle ti uzmemo. Samo za kameru. Šta se, naravno, do tada biraj, hoćeš neki kofein, hoćeš malo se digneš, hoćeš elektrolite, hoćeš ovaj... Samo prirodno, to je toliko retko u mom životu da prirodno mora. Pa ne, zato što imaš kao mikro light, to su elektroliti, dobro. Mikro drink, to ti je kao neki voćni ukus i to. Mm-hmm. I ovaj mikro energy, to ti je kofein kao kafic. Da ti digne. Da. To ću ja. Svakog epizodu bio mislim, dobar. Ovaj melon, dobar ja mislim da svi biraju, vrat. Da, da, jel? Da, da, da. Čekaj da si pa malo I simpatično deluje i dobar ukus. Uzmi sipa iz te flaše, odnerđuješ za čelik. Da, da, da. Dvostuki šelik. Dobio sam šeli. Jednu flašu u Banja Luci prošle godine, pošto je ovo dobio sponzor i turnir. Jeste, kakve su klupe imali, to mi je vrlo. Da, da, da. I te klupe koristili na mnogim turnirima, mislim, gdje god je ovo drop ovaj... Što je sve više i više turnira. Da, da. Da, pričali su nam da su imali ono pakao, brate, da dopreme te klupe, brate, jer su... Yes. Tako da... Ali vredelo je, brate, lepo izgledaju, stvarno. Da. Ma mislim, cijelo taj turnir je baš lepo izgledao. Šta što ga nemamo? Pa nema ga, to je nešto... Neće biti... Si vidio raspored što je izašao preliminar? Kalendar? Za sljedeću? Za 25, da. Dobro. Pa nema, nema Banja Luki. To znam. Eštoril su isto izbacili. Eštoril je već napomenuo da će da se izbaviti. Da, ali za Eštoril plačemo samo zbog Morgada. Inače niko ne bi znao, vrat. Ja sam zakupio. Ali sa vidi sad ovo... Izbacili, da. Smo već znali. Pa oni su spojili Doha dve... Doha ide na 500. Dobro. To. München ide na 500. Možda još jedan. I München je, da, sad... I Hamburg su ubacili u nedelji pred Roland Garros. Uh-huh. Jeste. I još nešto malo, ništa specijalno nije došlo, samo smo se potvrđeno da Banja Luki nema ništa. Da, ja sam prošle godine saznam da je recimo, da, ovaj, zašto nema Sofije. Sofija je otišla u Australiju, to je neki turnir koji je nedelja pred Australian Open. Neki Brisbane, Adelaide, da, nešto. Da, Banja Luka je u stvari bila Beograd, a Beograd je bio iznajmljen od... Cirjaka. Od Cirjaka, da. Ali Cirjak je vlasnik bio turnira i u Budimpešti i u Bukureštu. I on je iznajmio tu licencu na nekoliko godina i sad je na kraju vratio. I sad imamo taj turnir u Bukureštu. Koji se zove Cirjak Open? Da, Cirjak Open, da. Kakav gasa. Vrati, ja bi ga nazvao... A, milijarder, brate. Nema se lažimo, naša. Pa bila je... I ja bi stavio sobi na copu. Aj, živjeli. Realno, živjeli. Bila je nedavno lista kao najbogatiji teniseri i bivši teniseri. Da. Cirjak je prvi. Daleko iznad toga. Čovjek je kum lepe vrene, brate. Nemoj, to mi je dosta da. Jak podatak, ono. Čuš, ovi uzeli od tenisa, Federer Djokovic, teži bre, kakav tenis. Da. Ko zna šta je on... Bukvalno. Pa da, malo lud. Mada, vjerovatno je Pegula bogatija. Šta je Pegula? Pegula, pošto je njen ćale, ono neki multimilijarder. Da, da, da. Pa ne znamo koliko ima Gulbis. E, i to ne jeste, znamo, bro. A Pegulini, čim se oni bave, beše... Pa i nekretnine neki, hoteli i tako nešto. Oni su vlasnici jednog da li NFL tima i da li jednog baseball tima, tako nešto. Oni su vlasnici tih timova. To je stereolova. To je ludilo. E, ali vidio sam da razbijem u stereotip, pošto ljudi misle, svi koji to znaju, misle da je ona imala lagani put vamo tamo. Njeni su se obogatili tek kad je ona imala nekih 18-19 godina, 17. A više, recimo, kod Gubisa je popravo drugačije. Gubisov deda je igrao olimpijske igre, igrao za tipa nije za CSKA, ali za neki klub košarkaški. I bio je prvog Sovjetskog saveza i igrao neke medalje osvajao itd. Tako da, znači, kod Gubisa je to ta lova neka, aj sad to nije, su bili milijarde ko sad, ali ovaj, znači, deda imao neku lovu, pa je prenao na Ćaleta koji je napravio ozbiljan biznis, pa je se onda rodio ovaj luda koji je napravio neku lovu, bez obzira što je lud. Tako da, ovaj... I on završio karijeru nedavno. Tako da, pa da, ali svejedno, mislim, ono, to očigledno se nastavili. Dolazili su oni, dolazio Ćale tu, Ćale ima čak i neke nezgodne situacije ovdje po Srbiji, na nekim dečijim turnirima sa čerkom, sa sestrom Gubisovom, da. Dolazio on često, bio je tu gost, bio je čak i u Beogradu nekog puta na turnirima, igrali su oni ITF-ove i Ete, kad je ona bila mlađa i tako. Nije ona bila toliko talentovna, ali eto, bio je tu Ćale, crne naočare, crne majice, sedne i gleda pored terena i to je to. A šta, Ćale je težak tip ili... Ne znam kakav je tip, ali
znaš, ono, i kod nas ima kad dođu neko kao šta, ovaj, da, čala, da, bi se, on ima pare, znaš, ono. To, odmah, da. I odmah počeo neki gard prema tim ljudima. Da, animozitet. Okej, okay, bio tip, ništa nije ono. Koliko ima, pošto svi znamo u Srbiji, jebe ga većina ljudi fudbal košarka i onda znaš kad ide to odrastanje, ide kakvi su roditelji, najebavanje majke, trenerima, deci čak u protivničkoj, sudijama, sve ono. Kako je u tenisu? Na tom nekom nivou kada su roditelji i dalje, je li isto? Pa isto. Sve isto. Ma isto. Daj isključaj neku neprijatnu situaciju. Ako hoćeš, izostavi imena. Da, imena nema šanse. Pa bilo je situacija raznih. Znaš, imaš ti to recimo u zimskoj sezoni, ti, znaš, u balonima roditelji ne bi smijeli da ulaze da glede mečeve. Ako nema određen prostor, pa ti treba da isteruješ to, roditelji isteruješ ih 200 puta tokom 3 dana. Sad ima tu situacija da dođeš neki roditelj i ti kaže aj sad izađe napolje, naš, on ima tu raznih stvari, on zna da nije u pravu, ali on će gledati svoje dete i to nema, naš. Pa onda kad se klinci posluđaju, pa se roditelji, mislim, bio svega i svačega, naš, roditelji, prosto, naš, ono, nekako mislim da je vrlo važno u tenisu pričati da je koleđ u stvari prize money. Da ako nisi napravio lovu, ako nisi Novog Đokovića, ako nisi Miša Kecmanovića, ako nisi ovo da je, da ne dovodiš svoje roditelje u poziciju da dižu kredite od 500.000 eura, nego da te pošalju na koleđ na kojem se igra ozbiljan tenis, što su dokazali mnogi teniseri u posljednjih 10 godina koji su završili koleđ. Ti se ga bolaš svaki mlađi igrač koji dolazi iz Amerike ili ne znam, nisam iz Amerike, nego uopšte iz bilo gde, ono, on je osvojio ovu ligu, on je bio na koleđu. To je vre, drugo završili su fakultete, Shelton nije izašao iz Amerike, ono, do, nikad nije napustio Ameriku do pre godine i po dana. Mali Fonseca, ovaj Brazilac, ovaj primjer, on je za malo završio na koleđu. A on realno nije za koleđ, on je realno za profi tenis. On je imao potpisan dogovor da od juna ove godine igra koleđ tenis. Da, ali sad ti imaš, recimo, dobre spore su sad uveli na fakultetima, sad oni imaju pravo kao za NBA. Znači ti sad recimo na, igrači u košarci imaju pravo da primaju ugovor do 500.000 dolara godišnje na koleđu. Ono, znači, da, što su zakon donali novi. Tako da, je. Sad ti imaš i u tenisu, to su bre budžeti od nekoliko milijardi. To ljudi putuju po svetu, ti imaš te trenere američkih fakulteta koji dolaze kod nas gledaju fičuse. Mislim, to je, imaju svoje zastavnike koji su iz naših zemalja, oni nose svoju opremu kod fakulteta, oni dođu tu da gledaju tenisere i oni nude stipendije tim teniserama i teniserkama. Znači, tako da to je na ozbiljno visokom nivou. Dobiješ ozbiljno obrazovanje, sjajne ligu igraš ako si u prvoj diviziji, to su bre ono, igrači iz prvih 100, to je taj nivo. Mislim, što je rekao skoro ono, mislim, nije skoro, ajde, ima par godina, kad je Isner, kaže ono kao, kako ocenjuješ svoju karijeru, kaže on, ma, šta, kako ja ocenjem. Pa ja sam otišao s koleđa na vreme, nego mi je bilo lepo, kaže, ide se manje igra, Texas Hold'em poker, napravio bi nešto od sebe. Znači, on je čovjek sedeo celu noć, svaki dan, i opet je bio, doduše njega onaj De Varman, ako sećate onoga indica. Sonde De Varman, da. On ga je dobio dva puta u finalu koleđ lige, znači, pa i taj De Varman je bio prvi 100. Mislim, kad pogledaš, okej, okay, Isner je ono, 7 metara visok, pa onda, znaš, imao neke te svoje ono, ovaj, vrline koje mogu da iskoristi na pravi način i da dobio neke mečeve protiv nekih, ne sad da ide top 10, nije ih često dobio, ali tu do 30, 20, 30, to je bilo za njega lagano. E, to je recimo bio, on nije ničak ni osvojio college ligu, a bio je u prvi 20, 15 godina osvojio, bre, Masters, mislim, nije to, znaš, nije to, to je ozbiljna karijera. To što si rekao, pričao sa college, to bukvalno je Novak to pričao pre, kad je bio na onom panelu, ono što je bio najnoviji njegov intervju, najskoriji, ovaj, baš je, pošto je bio na UCLA-u, pošto je na Indian, kad je bio na Indian Wells-u, radio je sve sem igru tenis, ali jedna stvar je bio na UCLA-u i baš kažem, možda bi trebalo i mi pričati o Srbiji i ostatku Evrope, ali i Srbiji, kao da se ugledamo na koleđ, na to kako se oni ponašaju prema svom sportu. Da. Kaže tamo, rekao je, dobro, pršte košarka, fudbal, američki, to sve pršti ludilo, ali tenis je kao ono, na zavidnom nivou, što stvarno jeste. Ono. No kako nije? I navikneš igrače, to je isto dobro, što tenis nema to, a uvek, znači, ne možeš ti škoditi da ti navikneš igrače, pošto oni, znaš, sam kad igraju mečeve, to je ludnica sa tribina, to je haos, nema tu sedite, ćutite, gospodo. Tako je. Klasičan ono koleđ meč. Jača od Davis Cupa, prilike, znaš. Da, pa da, bukvalno bude jač. Meni se koleđ sviđa zbog toga što ti imaš opciju B. Znači igraš tenis super, okej, okay, ti učiš školu, brate. I to je znaš, mnogo bitno za tenis. Mnogo bitnije za tenis nego za bilo koji drugi sport. Jesu mnogo manje šanse da uspeš. I onda, brate, daj tu diplomu, daj tu platu 100 soma godišnje. Tako je, ali to je poenta priče, što niko ne kapira da je ta stipendija na godišnjem nivou 100.000 dolara. Znači ti si u stvari osvojio za 4 godine 400.000 dolara. Da. Znači neko ti je poklonio 400.000 dolara ili ne znam 250 ili 300, nije bitno koliko košta, ali u principu poklonio ti je ozbiljan, to je tvoj prize money.
to što je neko uložio u tebe te pare i dao ti na kraju diplomu sa kojom imaš garantovano 100 samogodišnje. Mislim, to je naš, da. To je ozbiljna stvar. Ti kad dođeš tamo sa ne znam, lupom, ono, sad ne znam, UCLA-a ili nije bitno, nekog koleđa, ono, Princeton, ne znam ni ja, sad nije bitno, Harvarda, i ono kad dođeš i kažeš, ja sam došao u Harvard, pa ipak ti, ti više nisi za platu od 50.000 godišnje, ti si za platu od 150.000 godišnje. Pa tu... A to ti je donao tenis i to je opet, znaš, ono, to je... A pred taj koleđ život, to je sigurno, je ono... Jeste, nije to loše. Da, da, spring break. Pa da, pa imamo primjer ovaj igrač, ja ne mogu se sjetiti kako se zove, Matija nešto, što se pojavio prošle godine ili otkuda na Delray Beachu, brate, čovjek, koleđ igrač. Pečutić, Matori? Da. Pečutić, Pečutić. Austrijanac. Bravo, da. On je poreklom Hrvat, ali Austrijanac, da. Da. Lik... ne, igrao on bre 15 godina. Da. To, i on je malo dođe do tog nivoa ATP-a, pa je tu negdje challenger i pa nešto. Pa, da, pa jeste, ali on... dan slobodan na poslu da bi mogao da igra turnir za kvalifikacije. Jeste, i to mu jave ono, kao, brate, ti si lucky loser, ajde, pojavi se za 6 sati ovde. I kaže, a on radi u nekoj ono multimilijarderskoj ono, kompaniji. I ono, dobro, on je imao i tu nesreću, imao je tešku operaciju i tako dalje. Ali, eto, čovjek završio koleđ, ima svoj posao i dalje igra tenis. Pa kad se otvori nešto, super. Kad ne, jest, je vidio. Gospodin Pecutić je pozvan u naš podcast. Da. Ako gleda slučaj, ako bude zrbi slobodno. Igra je prošle godine na Umagu. Bio sam u Umagu prošle godine. Pa igrao je tamo kvalifikat. Igrao, mislim, on igrao super tenis. Mislim, to je sad sve, sve to nijanse. Kako sad to, znaš, to, sad već, to je večna priča. To smo pričali sa svaki trener ovdje kad dođe. Znaš, 600-ti, 250-ti. Malo lajku koji dođe pored terena i stane, njemu je sve isto. Da. Njemu je sve isto, a u stvari nije. Da. A u stvari nije ni blizu, razumeš? Ali, znaš, ono, kad gledaš ovako to, odličan tenis igrao. Ovaj, nešto sam sad sjetio skoro kad si rekao, ti to imao je te, ne znam, ide, imamo po... Ko je bešen? Skoro sam nešto čitao za neko poreklo... A da, za ovoga bre... A bre, nije za Kovačevića, nego za ovoga... Vukića. Kako, tako je, da. Vukić. Da, za Vukića, ovaj... Ono, pazi, kao i sad, ne znam, ovim pitali su nešto, tako, dakle, vaš bre, pa kao mi smo iz Crne Gore, ovo ono... I onda ovaj, kaže, meni je stalno moj Ćale govorio da je išao u osnovnu školu sa ujakom od Raonića. Pa čitao si moj intervju s njim, brate. Jel to? Eto, pa jeste, brate, da. Ti išao u osnovnu školu, brate. Znaš, ono, Crna Gora mala, nema, znaš, ono, ako su iz istog mesta, vrlo je realno da su išli u osnovnu školu. Znaš, yes. Eto, znaš. Pa mi sedimo, ja i Bećaga, Miloš Bećagović, kolega, i pričamo s njim. I kaže mu kao, brate, možemo li ono na srpskom, crnogorskom, kako god ko da zove taj jezik, na našem, na našem, da. I on kaže kao, ja imam problem ono da formiram rečenice, ja vas sve razumem, kao, znaš. Da. Ali meni je lakše da pričam na engleskom i međutim, ti vidiš da on zna, razumeš, stvarno zna jezik i sve to. I onda kada mi ispriča to za Raonića, a te koja je verovatnoća, bukvalno. Pa dobro, da, to je to. Ovaj je u Kanadi i ovaj je u Australiji. Znači, potpuno dimetro različite strane sveta, kao išli u školu, znaš, ono, vujak i ovaj, mislim da, mi sad igraju tenis. To ti je Srbija, Lepi Crne Gora, da. Imao sam dosta dobru situaciju to za jezik i to. Kad sam radio na Wimbledonu sa juniorkom Elom Nalo Milić, ili Milić, koja je iz Slovenije, ali i ono, srpsko poreklo jednim delom. I sad ona kao, ne znam kakav mi je srpski, kako ćemo vamo tamo, i rekao, pa možemo i na engleskom, nije problem. Mi krenemo na engleskom. Vamo tamo i neku trenutku kao, pa da, šta ćeš na srpskom, vamo tamo, kao je probati, priča srpski, perfekto, ono, bolje nego ja. Pa ja sam joj rekao, bolje da priča od mene, ja sam Vranjanac, brate. Bukvalno, tako pa da. Pa da, i njen Ćale je ono, trener u Dallasu i trener u Sloveniji. Ćale je čuveni basketaš, brate. A šta je, sad i trener? Da. Košarka ili tenis? Košarka. Ćale je košarkaški trener, odličan košarkaš bio. Pa on je, njen Ćale je preskočio na All-Star u... Bravo. Ja regionalnog čega god vedjede neki, ovaj preskočio auto. I zakucu. To je ono kad su svi gledali u Severinu. Da, ona čuvena slika. Imaš ovaj klip kako kuci Milić jumps over car, ono imaš na YouTube-u. A vidio sam to, da. Vidiš da nisam uopšte povezao da je to. Ne, to je njen Ćale. A deda joj je bio... jugoslovenski bacaš, olimpijski, ja mislim čak, bacaš kugle, s ramena, koplja, nečega, ne da sad ne grešim. Dvostruki prvok Evrope, da, tako nešto. Kakve novinare imaju ovdje, pa ne sede i evo. A znam si tu porodicu, ovo je uspešan, ovo je uspešan, čekamo još nju. Pa to ti je ono isto koji ovo sa Gulbisom, deda osvaja medalje, pa Ćale postao ono ozbiljno, i Ćale isto igrao hokej, tako nešto, onda ovaj tenis.
Mislim, ima tih porodica koje ono, generacijama su... Mislim, zavisi o čemu su, možda da budeš uspešan i ginekolog, mislim, ono, znaš, nema, pa da, da i doktor i hirurg i ovo i ono, nebitno je, šta god. Ovaj, te baš ginekolog reći. A da, da, zubar. Znamo o čemu razmišljaš. Ovaj... Ja sam kažem hirurg, majke mi, ali i zatela ga ne znam kako. Ne. A dobro, imaš i drugu stranu toga, moj ćale doktor nauka, ja imam podcast. Ne, valjda će moj sin biti bolji od mene. A vidi, možda si pauku na kevu. Znači, možda je to. Možda si pauku na kevu. I keva završila fakultet. Kao keva je doktor nauka. Znači. To mi pade na pamet Galeb kad je gostovao u nekoj emisiji, ne znam da li se sećate, i neko random iz publike ga pita, sad ovo moramo verovatno i da bipujemo, Galebe, koliki ti je kurac? Jeste gledali to? Ne. I sad nastavljaju oni da pričaju, da nastavljaju poslije 3 minute. Galebe, koliki ti je i ovaj kaže, izvinite, samo da odgovorim momku, kaže, moj ćale je crnac, ali sam povukao na kevu. Kako se vrhunski izvukao, brate, iz toga i teraj dalje. A i uremio sebe, dobra fora, dobra, ali da, da. Ovaj, e, ajde malo da razbijemo na pitalicu da pređemo, ako si smislio. Odma. Ja znam šta je pitalica. Pa nešto malo mi se pita. Ako ne, češ, pa ja kažem da vas pratim. Ja tebe pitam da bi provjerio da li ti pratiš. Znači, krećemo ono... Prošli put si me pokrao, sad nemoj. Dobro. Ja kažem Taylor Fritz, on se pravi da ne čuje. I onda poća, kaže Taylor Fritz, jeste, jeste, tako je. Ne, ne, ali on kaže, nije sigurno Taylor Fritz, prolazi 10 sekundi i poća kaže, ma nije Fritz. I njemu priznaš. Ja njemu moram da priznam gostije, brate, imaš popust. Dobro, tako je. To. E, ovako, sad, rizična je prva, ali možda pogodite. Jedan je od dvojice koji su u istoriji svojim mečom probili 11 sati na Wimbledonu. Mau? Ne. Wisner. Da, nema. Aha, čekaj. Ne 11 sati tenisa, nego znate policijski čas što je 11 uveče. Mari. Ja, prošle godine su. Nije. Ja, s kim igra Mari? Je li taj meč? Jeste, brate, zato ti kažem da je rizično. Izgubio Mari, bre, ja... Izgubio na kraju. Kad pisao sam o tome, pisali sam spio o tome. Ako je to taj meč? Zbog Novaka, jeste, jeste. Ako je, možda je li on ranije? Možda je neki... S kim igra Mari, nije, bre, sa... Je on izgubio taj meč? Ako je izgubio? Možda bude Eubanks, možda bude ne znam ko je to. Nije, to je ranije bilo. Ko je, zaboravio sam? Pa polako, čekaj. To je neka 15, 16, tako nešto. Evo druga, jedna lična. Ulazim u Melbourne, u random kinesku hranu i sedi taj igrač. On je već penzioner. Koji nema veze s kinom. Koji nema veze s kinom. To, koji je već ono, penzioner, nije više igrač. Na drugu stranu. I priča na našem jeziku. Ali nije naš. A deo je tog meča? Deo je tog meča. Aha. To sam mi vjerojatno pričao nekad u životu tu priču. Pa vjerovatno jesam. Zato što sam uvijek to pričao kao ulazim ja koji sam Srbin i čujem nekog da priča naš jezik sa Nemcem u kineski restoran i taj je te nacionalnosti koji priča isto Srbin. Sad mogu nabrajem do veka. Ono, znaš, kao... Pa, ko igra s taj meč sa Marijem? Ma, to nije taj meč, pošto je penzioner. To je Marija meč je bio pred godinu dana, a ovo je u penziji već. Taj koji je igrao meč. Znači, ako je on u penziji, to nije bilo skoro. To je bilo davno onda. A ne, bilo je da, bilo 14. Taj meč je bio, Marija je bio... A ti na taj misliš? Ja sam mislio na ovaj sad, pre 2 godine. Što je igrao godinu dana kad je igrao Marija, kada su mu prekidali meč. Ono. Ne, ne, oni su, ali tad su mu prekinuli u 23:58. A ovaj meč, taj je baš 23. Marija 1, je završeno 23:03. I onda je to bio haos. Benan Tomić, ne? Ne, ne. Zašto hoće da kažem Filip Kovšajder? Ne, ne. Poznatija je glava dosta i simpatičnija, brate, iskreno. Stoicki. Oženio se u hrvatskom zamku, u karijeri, ima samo 4 titule, ali je bio Ančić, osmi na svetu. Ne. Nije. Ali je protiv Ančića osvojio prvu Ljubičić. Titulu u finalu. Nije Ančić, nije Ljubičić. Čisto nije. Da imate time frame. Ako se u hrvatskom, da nije, bre, Dodik možda, da nije... Ne. Nije naš, vjerojatno. Ne, nije sa Balkana. Nije sa Balkana. Nije sa Balkana. Pa da nije Renald Schutler, ono kao što je ženio ovaj, sestru od Jankove žene. Nije. Onda, ali dobro razmišljaš, ženio je Hrvaticu. Pa to da, samo gledam ko bi mogo to da bude onda.
Joj. Ja nemam ništa u mozgu, bukvalno. Nikad nisam bio oliko daleko, ali u stvari mislim da sam da moram da znam ovo. Znači, bio je osmi na svetu. Nije neki... Osmi na svetu. Neka ovčica, da. Žena je Hrvaticu. Da. Znaš koja bi ne pada pamet uopšte. Davidenko. Osmi na svetu. Ali igrao protiv Davidenka. Pa, razmišljam u tom time frame-u, ali... Pa ne znam, to gospi na svetu. Rafter je bio bolje plasiran, Rusetski bolje plasiran. Možda neko predalek njih... si otišao. Da, to su već. 2000-te gledi. Da. Rane 2000-te, tako. Evo sljedeće. 2006-ta mu je najbolje u karijeri. Igrao je finale Australijan Opena, nema ni jednu Grand Slam titulu. I poslije US Opena se toliko pobio sa Gasijem na terenu, toliko dugo je trajao meč, da su obojica završili na infuziju i držali se za ruku. Kako ovo ne znamo, brate. Au, sramota me. Nismo mi, brate, ikad nešto pratili u tenisu. Ne, ja to je on. Ja padelo samo pratim. Da. To je to od mene. Čekaj, bre. Šta si rekao da igra finale? Australijan Open. I to mu je najbolji rezultat. Pa nije Johansson, ovamo ovi, ne znam koji tu mogu da bude ovaj... A ženio je Hrvaticu, ajde nam reći koja je Hrvatica. Hrvaticu. Karolina Šprem. Da, super. Pa i ona isto igrao tenis. Jesu. U, brate, malo sam ga zakukuljio, brate. Jesi, ja. Pa prošle dva puta mi pogađaju tu na prvu, drugu i rekao sad, brate. Čekaj, ko je to? Ali mislim da je trebalo i ovo da pogodimo, ali... Pa ne, ja sve idem kao ima nešto starijim, ali to je sad, on je, da, u kineskom restoranu priča na... Našem. Sad je u penziji. Ali je igrao do neke 2000... Igrao finale, pazi, finale Australije. Da, igrao je do neke 2015. godine. 2019. čak. Do 19. čak je igrao. Ljubičić, ne znam ko možda bude, nije naš da, to je to si rekao. Igrao je finale Australije. Da, okay. Finale Australije. Čekaj, evo te, to mora da se zna samo po tome. Inače, na Australiji su mu namestili isto, to jest nisu mu namestili, nego je bila kontraverza zato što njegova država nije u ljubavi sa Turskom, a on je pevao neke antiturske pesme i tako dalje. Njegova država je inače poznata po tome što ima mnogo enklava i tako dalje. Pa koji šta? Ja sam kažem, čekaj, to dublo igra nešto ili šta, ne razumijem. Ne bre, single igrač osmi na svetu. Kako enklava, bre? A? Enklava u smislu kao što Izrael ima svoje ove... Da. U njegovoj državi ima tih i enklava, i podela, i svađa, i tako dalje. Evropska država, mislim, nije ono... Nisam izmislio. Pa ja sad razmišljam, u Izraelu nema niko, to je Dudi Sela, nije igrao finale nikad. Da, nije Izraelac. On je, da, ovamo koji ima tu enklave još, mislim. Turska nema enklave, ima ono deo gde žive većinom ovi ili oni, ali nema... Ako je još zemlje enklave, čovjek. Mislim, Stajhovski nije igrao, ne znam, tako neki da. Tu Ukrajina, nešto šta to možda bude. Rumunija, ovamo Hanescu nije igrao pa finale, nije. Tu nema enklava, ne znam, aj sad dalje, enklave, ne znam. Holanđani ni jedan nije igrao finale, Belgijanac nije. Marat Safin. Nije. Ali Marat Safin je Rus, tu nema enklava. Ma nema. Ne znam što misli pod enklave. Da. Ajde, evo, za kraj. mislim da ćete sad... Ode polo podcasta na ovo. Ne znam. Dobio je i Rafu i Federera kad su bili prvi na svetu, što vam ne znači mnogo. Ali govori originalno grčki, ali nije Grk. Bagdatis? Evo, pričko. Hajde, Bagdatis igrao finale Australijan Opena. 2006. Finale baš je igrao. Finale. Jeste igrao jedno finale. Jeste. Igra je polufinale protiv nikad u životu. Da, ima enklave, smisla turski deo i grčki turski, deo. Turski, ovaj, da, ne, da su tamo zarobljeni. Ali kako se nismo satili, Bagdatis, da. Bagdatis. Da. Inače, dobro, išao si, baš si okolišao da bi došlo do Bagdatisa. Da, da bi došlo do Bagdatisa, da. Sve asocijacije koje me nikad ne bi povezale sa Bagdatisom. Pa, brate, da, morao sam malo da, dalje. Da si mi rekao, igrao je Texas Hold'em, brate, u Rotterdamu 2010. godine, kad si ti naišao, onda bi se setio. Ali, ali sad ne vidiš. Da, on, Karl Beck i Berdih.
Jel da? Ja sa nekim kolegom, kao ajde malo popijemo piće da imamo što dešava mi tamo, kao aj, kao možda, možda bacimo 10-20 eura bez zajebancije, nek... Kad njih trojica za stolom, rekao, ne, ne, beži odavde. Be. Ono mašu glavom kao, e, zdravo, zdravo. Pa ne, beži, naprimjer, da. Ja sam se šokirao kad sam saznao da Bagdatis ono, priča naš jezik. I onda posle sam googlao, brat, iskapirao da oženio ženu, da se oženio ženu. Da. Da mu je Hrvatica žena, da su uzeli u hrvatskom zamku, razumeš i ono. Što mi nismo cimali onda da pričamo s njim na srpskom, na našem jeziku. Zato što smo retardi u tom trenutku nismo znali. Da, jebote. Da. Da. Pričali s njim na engleskom. Kao, da. Na, na, na. A priča čovjek srpski. Pa mislim, dobro, možda ne znam sad savr, znaš ono. A sigurno bi znao, bar mu kažeš, desi Marko, desi brate, ono se prosto bi znao. I to je dobro, tekst kad se taj rekao nam na srpskom. To, to, to. Tako da, eto, brate, da naučimo nešto novo. Sljedeći put. Uuu, kako je ovo greška, dobro? Ništa, okay, to seci. Je to. Sad ćemo na pitanja, brate, dosta je ovaj... Ovaj hoćemo na pitanja, ima neki zanimljivih pitanja, pa ćemo kroz to da prođemo. Pa da, imamo još pitanja za Bendića. To su pitanja, ali uglavnom se tu ono najduži deo emisije bude kad se tu krene. Da, da, da. Razvlačenje. Razvlačenje, samo ja dođem, nisam se pripremio baš najbolje. Pitanje za mene. Ima i na YouTube, uvijek zaboravim, pošto je na YouTube u onoj community ima kao tab i tu, oni koji nas prate i tu okačujem i postavim neke pitanje. Ja svaki put zaboravim da pročitam odatle, sada neću. To, imam ja sad pitanje pre nego što krenemo. Ajde. Pošto ti imaš ono jedinstven uvid u tenis, bio si kao novinar i kao sudija i kao deo produkcije, jel tako? Da, kao on-site production za ATP, da. E, to. Kaži nam, šta su dobre, loše stvari svakog od tih poslova? Šta ti najlakše pada i šta je najteže? Pa kad radiš kao producent za ATP, to su jako dugački dani. Znači, zavisi od turnira do turnira. Nekad imaš, pošto na 250 turnirima, mi radimo samo prenos centralnog terena. I onda nekad bude 5-6 mečeva centralnog terena. Počne u 11, završi se uveč u 12. To znači ti moraš, ako 11 počinje meč, ti moraš ba u 9 da budeš na terenima ujutru i završiš u 1-2. To su predugački dani. Da. To je jedna, recimo, kao, ajmo da kažemo, to je najteže. Da. Isto to važi i za novinarski posao. Mislim, to nema šta tu, to je isto. Samo objasni ljudima. Isto, kažemo mi, poslaka mi kažu kao, ne znam, ono, kako je bilo Wimbledon, jesi odmorio, ti bilo lepo. Te bre, odmorio, čoče, dođeš tamo, ne znam, u 8-9 i izađeš u 3 ujutru. Nema prevoza, nema ništa, platiš taksi, ono 100 funti, znaš kao ono, da je ono... Presedaš ono 7 vozova, pa ovaj ne ide, pa snađi se. Ali najjače mi je ono kad Novak igra u nedelju, znaš, pa dođeš kao na, dođeš na onaj metro i da uđeš i ja kažu, u 6:40 prvi metro ujutru, a ono 2 ujutru. I joj, sad ne možeš da čekaš do 6 ujutru, šta ćeš, možda je taksija. Taksije, znamo svi, jako jeftin, ono, tako da, mislim, ono, i onda to dugački dani, to su najgore stvari. A lepe stvari su što ja, recimo, kroz moj posao razgovaram sa najboljim teniserima sveta, sa, ne znam, teniserkama na isto, sa, ne znam, što, recimo, kad sam u ATP, kad radim za ATP, onda imam pristup svima njima. Znaš, u principu ručamo u istom lounge-u, svakodnevno smo svi u istom prostoru. A tu, recimo, za mene je važna tema, jako važna. Znaš kako kaže ono kao, kako ovaj igrač padne, zašto nikad nije osvojio finale, ovo. Ja stvarno mislim da to ima veze sa tim nekim osjećajima koji te dovode do toga, a nisu vezani za teren, nisu vezani za tenis. Znači, ti kad, recimo, radiš, ja kad sudim na Futuresu, prve 3 dana turnira su cool, super, ljudi, nešto se dešava, ovo. Polufinale, finale, to je teška depresija. Znači ti na Futuresu nemaš nijednog, na većini mesta. Izuzev recimo Vrnjačke banje gde budu lokalci, tu dođu, tako da li su najbolji Futures ubedljivo u Srbiji. Ali ovaj, lepo organizovan, naši, oni nemaju 40 turnira, imaju 1-2 turnira i to rade jako dobro. I onda ovaj, imaš recimo, znaš, ono, onda tu dođu lokalci, oni pozovu sve iz opštine i to je okej. Okay. To bude finale, da, bude zanimljivo, budu tribinice neke, ne znam, znaš, ono, sve je to. A vamo naš cool. Igrači, trener, ali ne, porodice, na mnogim, tako je, na mnogim turnirima, brate, nekad i ne porodice ne dođeš, tako, igre dva stranca, tako. Znači imaš sudiju, supervizora, dva stranca i dva čovjeka iz kluba. To je vrlo slično i na ATP-u. Verovali ne. Zašto? Zato što u Players Lounge ne može da uđe niko sem igrača, trenera i ono koje osoblje turnira, znači ATP-a. Kada se završava turnir, kada dođe finale turnira, ti u tom Players Lounge-u koji ima 3000 kvadrata, imaš dva igrača, eventualno nekog trenera ili fizija ili ne znam ni ja, imaš konobara dva i imaš možda jednog ili dvoje ljudi koji će ući iz ATP-a. Sad ti u 3000 kvadrata sediš 6 ljudi. I ta igrač kao treba se naloži nešto.
Kako, druže? 3000 kvadrata prazno. On dok ne dođe na teren, on nema osjećaj da igra finala uopšte. Mislim, ja što je... Ok, on razgovara s trenerom, on se priprema, ide na trening, ide za zagrevanje, ide na... Ali ja kad sednem, recimo to sad, ne znam, sednem da ručam pred meč finala i samo pogledaš okolo, ono je, znači, evo ovako. Muk, ništa se ne čuje. Još ako gledaj TV, ako nešto, znaš koliko to depresivno. Sad ja gledam, kaže, neki igrač treba se podigne. Znaš koliko mora bude dobar trener, koliko mora bude jako glavi, koliko mora bude naložen na taj meč. Koliko mora da ga naloži publika kad iđe napolje. Drugo, ti nemaš uvek na finalima krcate tribine. Često se desi da nema nikog ni na tribinama. Tako je. To mislim, ne važi, često, ali da, to ne važi za Grand Slamove, jer u Grand Slamovima ti ipak imaš tu i Mixed Double i ovo i ono i trenere i slavne čestiti koji dolaze da ih pozdrave i tako dalje. To je samo za Grand Slamove. A za ostale turnire, ti brate, da uđeš na ti, bilo koji lounge, na bilo koji turniru na, da uđeš, to oni su prazni. Jer ni oni koji rade na Players Desku, Players Desk nije u okviru lounge, nego je van vrata lounge. Da, tih nekih 5-6 devojaka koje rade tu, ne znam, pišu, ne znam, za kola, za laundry, za malo pranje veša, za ovo, za ono, oni su van toga. I oni mogu da uđu, ali ne ulaze, nikad. Mislim, oni rade za tim svojim šankom i to je to. I sad ti, kad uđeš u Players Lounge, mislim, to je depresija. Da, da, i tu se, recimo, to je, znaš, tu sad ti vidiš ko je podigao se mnogo, ko je ovo, znaš, sad je primjer dobar, taj u Sofiji, stvarno je bio ogroman taj lounge. Igrali su Draper i Manarino. Sad je očekao Manarina da znaš, ali očigledno tu ima neko iskustvo, neko je njegovo ludilo. Znamo svi da Manarina ima svoje neke tripove, ono razne. Očekivao sam od Drapera da će, znaš, vrlo moguće da ga je to ugušilo. Draper igrao strašan tenis te nedelje. Ono, bambuso je sve žive, ono, znači ne možeš da veraš, on igra fantastičan tenis. On je na telefonu pokušavao nešto s Čaletom, s trenerom, znaš, prosto ne znam. Nekako to je recimo ta strana koju niko od publike ne može da vidi, a može mnogo da utiče na sam razvoj tenisa na terenu. Da, i što niža kategorija, što si mlađi, vratno još teže još govore. Ali poziv ovo je ATP, što isto. Da. Ne, to me je podsjetilo. A on mora se koncentrisati, razumiješ, ne može baš da ide da se šeta da je publika. Znači, on mora bude u svom delu nekom, a taj deo je često jako depresivan. Da vam ispričam jednu priču, samo ne mogu da vam kažem na kom Grand Slamu, zato što hoću da me zovu i sljedeći put, da ne izgubim akreditaciju. Pred finale Đokovića na tom Grand Slamu sam imao priliku da uđem u taj Players Lounge. I baš to, sad ti što kažeš, na primjer, ja tome nisam pridavao pažnje sve do sad. Ja sam ušao, iako kao novinari nemamo tu pristup, i onda skapiram, ja ulazim, to je potpuno prazno, postoji ogromna terasa, i cijela Novakova ekipa, oni sede ovako za jednim stolom, slušaju ono, on sluša muziku, igraju Čovječe ne ljuti se. To je okej, okay. To je recimo okej. Okay. To je neka vrsta da on odvrati pažnju od svega. To je u redu. Da. Razumiješ, to je čak i bilo i na TV-u. Jel da? Da, bilo je to na Wimbledonu kada oni igraju svaki dan. Da. Hvala ti, vrate, dobro. Ne, neću da kažem ako... Ma to je bilo Wimbledonu. Hoće ti kažem da to ništa nije strašno što si ti, ono, ako si prošao, tako sam ja prošao na Australiji. Pa ne, strašno je što sam prošao kuhinju, kroz kuhinju gde ne bi trebalo i što su mi... Nisi znao da treba prođeš to. Kao što ja nisam znao na Australiji, da kad ideš ono pored Stringera i onih tamo, onim tunelom koji ide ka Players Lounge-u, ti levo ako skreneš, ideš ka onim trening terenima. Mislim, desno je već ovamo ka centralnom i tako dalje, a levo je ka trening terenima. I ja sam tim tunelom tu da prošao sa snimateljem i skrenuo levo. A tu se Luka Pojić zagrevao za četvrt finale protiv Novaka. I čovjek se zagreva, ja idem sa snimateljem, ono, kameraman i snimamo. Oni dečko stoju, kako, što radite? Halo bre, dečko, jesi normalan. Znaš onaj što skida akreditaciju zbog Sinera. I onda mi je došla ta, kad se vraćao nazad tim tunelom ka Stringerima, brate, neka žena, stani, ko si ti, desi akreditacija, daj vamo, znaš, ono, odmah je to bilo ono, skidaj i ajmo kod ove M-e gore, znaš. Da, a ti već ono... Ja već gotovo. Da. Moja jedina sreća je bilo što sam ja tog dana slavio rođendan. I ja ovog mog snimatelja kažem, brzo u radnju, reku, pošto sam ja, oni mene odvode kao da za akreditaciju, onda ostane, ja ga zovem neko, ovaj poruku, brzo u radnju, tamo kupuj neki Ferrero Rocher, neke, ne znam, ono, naš, ono, da, Rafaelo, neki kolače dole u prizemlju, u restoranu, onom, kupuj, ono, naš, samo da ja s tom tacnom uđem kod njih, znaš, ono, neko, čekajte samo 10 minuta da ja nešto tu da... Ja s tacom, dobar dan, danas mi je rođena. Oni kao, znaš... Šta sve mora da se radi da bi se preživjelo? Znaš šta si uradio, rekao... Ne znam. Eto, nisam znao da treba tuda da se ide, znaš, tako da je bi ima, oni, ne, hoće i oni da oproste, nisu ni oni, znaš, yes. I mi volimo da vidimo nešto i oni su svjesni toga, ali ne, treba da pravimo prekršaj, to je tačno, to je u redu. I na kraju se ispalo je super što sam to uradio, zato što je tog dana je Novak pobedio, to je bilo, kažem, prezgrevanje sa mečem. No, na kraju je bilo ono, Nole,
bezglutenski kolači su u prizemlju, nema glutena, nema ničega, probaj, on, wow! Mnogo reći, bili su fantastični, ovaj. Bili su baš dobri, neki čokoladi, neki ono. Na kraju jedna lepa priča, mogla je bude tragična, mogla je bude tvoje poslednje. Tako je, mogla je, da. Da, ali i ja sam u Australiji isto dobio oprošte isto na sličnu foru, doduše ne rođendansku. Jer sam ja tražio autogram, ja sam sad prvi put na Grand Slamu i tražim autogram, ja mislim od Dodiga. Aha. Ono, čisto ono... Ne, nebitno, mogu si ga vidjeti gdje god, da? Da. I sad, ja ga pitam ono na srpskom, kao da me ne smaraju ovi, to jest srpsko-hrvatskom, i on kaže nema problema i završava se konferencija. Čovjek dolazi ovako do zadnjeg dela, pošto sam ja tu negdje, daje mi autogram sve lagano, znaš, tu stoji i Kristina Mladenović isto. I sad ovaj promenio tri boje, onaj dečko što radi kao moderator presa. I on ih nešto požuruje i oni mu kažu, ma daj bre, kao polako, razumeš ovo ono. Pa isto poslije su me vodili u tu prostoriju da mi objasnili da to ne treba. Bilo je oduzimanje te akreditacije, da znaš. Pa to. Bilo je par godina ranije, bilo je oduzimanje to našim novinarima. Pa. Zbog selfija sa Novakom. Samo od ove makazice, zk, izvolite. Bilo je toga. Da. Tako da to nije naš, nije pa to naivno. Taj prekršaj je onako dosta. Jeste, pa onaj, vidiš on, izvirao snimak za Sinera u Australiji pred finale. Sad. Nisam. Pa neki baja Sinner, bukvalno, znači onaj hol gdje ti treba da buđiš na meč posle ideš. Da. Tu. Ispod Rod Lavera, ispod, ovaj hodnik. Bukvalno. Pa, tu sam bio. Tu, baš tu. Ne, bukvalno je došao neki baja, ne vjerujem da je novinar, ali imao je akreditaciju. Aha. Janiću može slika, može. To je trebalo nekih 6-7 sekundi, 8 sekunda, baj iz obezbeđenja je tu. Samo je bilo, skidamo. Samo mu je skinuo akreditaciju i rekao, prođi, pođi vamo. Kraj, ende. Napusti kompleks. Da. Jeste. Pa mi nismo... To je ozbiljno pokaz. Da, to niko nas nije zaustavljeno ništa. Tu mi smo prošli pored neka dva čovjeka to snimajući, ono ništa, znaš, ono nije to... Mislim, sve je okej, ali niko nam nije rekao. Da. I mi smo u stvari, mi smo mogli da završimo snimanje, se vratimo peške, niko ništa ne bi rekao. Nego mi kao pravimo cijel taj krug, tu negdje idemo u krug, mi smo dva puta prošli istom tom trasom. Drugi put kad su se vraćali tom trasom, ona nas je zaustavila, ta neka žena koja je odakle i šta, ovo ono. Mada ja sam tad imao problem. U Australiji sam došao i nisu mi završili akreditaciju, nisu mi akreditovali. Ja došao na accreditation desk, nemam akreditaciju, čovječe. Razumiješ? I onda je bilo ono kao, ček, šta, znaš? Da je Paris ajde. Na kraju, ono, znaš, hvala Novaku Đokoviću i njegovom timu i onda kad su rekli da će, pošto je očigledno Goran rekao Novaku da mi nisu akreditovali, Novak je rekao Eduardo, jer Novak je toj pokomentar, mislim, gdje si ti tu kad je rekao da si dobio akreditaciju, sve u redu, na konferenciji, da. I onda, znaš, to što iđeš iz Beograda u Melbourne, znate, i nemaš da uđeš na te, znaš, ono. I onda su mi dali novinarsku akreditaciju, a ne onu broadcasting koju smo mi trebali da imamo da koristimo. I to je bio problem. Znači, da sam ja imao onu broadcasting, ja bih mogao tu da snim. Ali ne bez najave. Znači, to je isto bi bio prekršaj. Ali ja sam imao ovu novinarsku običnu i onda ona mislila da ja to snijem na silu, da to ono... Da. E, to je u stvari, nije bio baš ogroman prekršaj, a mogao je da bude ono, znaš, da, jer nisam prijavio snimanje tim hodnicima, nisam, znaš, ono. Da. Ali na primjer, ja sam tumarao tim hodnicima 2022. ono kad je bila ona korona i to Novaka kad su deportovali, jer tad je bilo bukvalno je bilo 70 novinara na celom turniru. Što je jako malo da znaju gledaoci. Pa ne, teo sam da kažem bukvalno ima između 200 i 400 novinara sigurno, a sad odjednom ima manje novinara nego što ima igrača. I ono, pustili te, idi gdje hoćeš, možda uđeš na koji stadion, hoćeš kako hoćeš, nema navijača, nema ničeg. Da. Ja sam ušao jer ono, znatiželja je ubila mačku, znaš. I kao, vidim otvorena vrata, svi idu s kamerama, ajde i ja kao, znaš, pa reći će mi, ajde, gubi se ako ono. Da. Prošao, brate, svuda, gledamo gdje ulaze u slučionice, šta, kako, znaš, ono, to ti super zanimljivo, to ne možda vidiš na TV-u. To je, ja imam sad tu mogućnost da uđemo na ta mjesta, kad ulazimo u slučionici, igračima, šta će tamo, ali u principu, znaš, ono, kad radim tu produkciju, onda to, imam pristup svim tim delovima gdje su igrači, gdje su, u stvari, naravno, odmah uz te kancelarije su i kancelarija supervizora i tour menadžera i ljudi s kojima ja najviše sarađujem. Znači, suštinski i to je, sad recimo, eto, to je jedna stvar koju, vjerojatno, siguran sam da ljudi u tenisu ne znaju, oni koji su u tenisu. Znači, u principu, ne možda da kažeš da je snažnija, ali za više stvari se na turniru pita tour menadžer nego supervizor. Znači, više stvari tour menadžer tebe zove, obrađuje, pita, šalje draftove, naspore i tako dalje,
tek na kraju supervizor donosi kao neku odluku koja je već donešena između tur menadžera i direktora turnira. Da. Znači, šta je razlika? Razlika je što supervizor bi da bude na strani tenisa i na strani organizatora, razumeš? A ATP tur menadžer bi da bude na strani igrača. Dobro. I sad recimo, situacija, lupom, sad, ja sad, da li se desila ili nije, nije bitno. Znači, recimo imaš dva vrhunska igrača i oba treba da igraju centralni meč, noćni termin, ono, glavni termin, razumeš, prime time. I imaš recimo, ne znam, Sinera i Alcaraza. I sad ovaj jedan je dobar sa direktor turnira je dobar sa Sinerom. Dobro. A tur menadžer bi zaštiti Alcaraza. A supervizor treba da donese odluku na kraju. Sad supervizor ne bi da se pokači ni sa tur menadžerom, ni sa direktorom turnira, razumeš? I sad tu ima, ono, to je onako plivanje. Ko prvi završi? Da li će ovaj završi posle 9? Da li neće? Da li naš? I od toga zavisi raspored sljedećeg dana. Koga možda staviš da igra u 5, a koga u 8? Razumem, i sad tu ima mnogo, tu ima sitnica nekih vaganja, znaš, ovo, pa ovaj je prvi nosilac, a ovaj drugi, pa nemaš staviš drugog da bude gore, a nisi štitio prvog. Kako je tur menadžer dozvolio da se to desi, kako nije nagovorio, znači, to je milijardu sitnica. Srećom, ja tu, ono, oni moraju se dogovore, pa da im ja aminujem. Ali u principu nekad i meni znači da mi prvi igrač sveta bude centralno, ne drugi. Razumeš, jer medijima odgovara da u prime time igra Novak, a ne Nadal. Sad to što možda, lupom sad Nadal, recimo, razumeš ono? Da. E sad to što možda u tom trenutku više odgovara Špancima, Amerikancima i ome da bude Nadal gore, a Novak dole jer je Srbija manja, to je druga stvar. Ali ja bi kao nekom ko navija volao bi da vidim prvog na svetu da je u prime time-u, ali nekog naš. E sad to je to plivanje, oni imaju te neko te stvari koje vidiš iznutra, to je recimo eto, simpatično da se ono, i može da bude dosta napeto. Tako da tour menadžer je ozbiljna uloga. Oni štite igrača, oni razgovaraju sa menadžerima, sve što igrači imaju da kažu i ne govore supervizoru, nego prvo tur menadžeru, pa onda sa supervizorom. Da, možemo u Srbima da pobijemo teoriju da Novaku daju najgore termine, da igra po najgorem suncu i da ne znam ja šta rade, samo zato što je Srbin. Ne znam da li je tako, stvarno ne znam, ali deluje da je tako. Mislim, stalno nešto je, dobro, u posljednjih par godina to je malo bolje, ali da, opet se dešava. Znaš. Drugo, pitanje je šta Novak želi. Znaš, ako on ne to kaže... Je, to je fora, je to... mi ne znamo šta se, sve što si ti sad ispričao, plus igračevi, želje igrača. Dakle, ono to... što ja ne znam, znam da Novak želi da igra svako kolo otprilike u istom terminu. Znači, da, to sam dobio ta želja. Znači, ako mu je prvi meč bio u 3 popodne, sljedeći meč i svaki naredni bi trebalo da bude oko 3. Da li je u 4, da li je u pola 3, da li je u 5, ali tu negdje. Znači, da to bude svaki naredni dan u nekom terminu otprilike koji je sličan tom prvom meču. To, naravno, na Grand Slamu nekad nije lako. Znači, nekad igraš dnevni termin, nekad igraš noćni. Naravno da pretpostavljam u istoriji, ne znam, ali pretpostavljam da on želi da igra i na Grand Slamu uvijek iste meče. Znači, u istom terminu. Da li to važi za sva kola, da li važi za sve... To sad moramo njega da pitamo. Da, pa mislim, ne mogu ni njemu da ispune svaku želju. Vjerojatno mu ispune više nego Peri Periću, ali... Pa mislim, ali... da, moralo bi tako da bude. Što nije bio vaš slučaj pre 10 godina, sad već vreme. To drugačije izgleda. Ali sad kad je on samo tu kao velika glava, nema Nadala i Federera, gledat će da muči. Da, ali opet ti kad pogledaš taj neki zapadni cvet se loži i na Sinera i na Alcaraza. Pa ali ne može se poraditi sa Federerom Nadalom. Da, ne, u ovom smislu ne. Ne može niko sporediti to. Mislim, ne može niko sporediti s Novakom, a ne sa Federerom. Mislim, znaš ono. To je to. Mislim, okej, da li neko voli eleganciju Federera ili borbenost, ne znam, ali mislim, to ti ono ko što je nam je skoro rekao iza Jokića, ono. Super je da li vi volite atraktivnost, ne znam ovog ili onako košarkaša, ali on kad mu ide, Denver dobija. Kad mu ne ide, Denver dobija. To je to ništa koji Novak. Kad mu ide, dere. Kad mu ne ide, dobija. To je to. Mislim, nema to najbolji na svetu, jedan i drugi gotovo. Nema kraj priče. Mislim, znaš, ono, sem što je Novak najbolji u istoriji. Tako da, tako da, ono, ne znam koliko se tu, mislim sad kako, nemam pojma, da li se tu kosi nešto sa tim njihovim, da li Novak njima traži ovo, ono, da li oni ne mogu im izađu nekad u susret, da li mogu, da li, znaš, to... Da, ovo što si pričao malo pre, da ima dosta tu zavrzlama koje niko živ ne zna, da, od ljudi koji gledaju, to su neke stvari, zna. Da. Ja pričam o turnirima koji su 250, ne pričam o Grand Slamovima. Ali sličan je princip, ne. Ceo sistem tenisa, to je isto važna stvar. Sve funkcioniše na isti način. Znači, žreb na turniru do 12 godina četvrte kategorije Beogradskog turnira je isti kao na Grand Slamu. To je dobro. Znači, tu nema nikakve razlike. Znači, isti princip je žrebanja i na najmanjem turniru na svetu i na najvećem turniru na svetu.
i uvek je na istoj crti nosilac broj 1, broj 2, broj 3, broj 4, mislim broj 3, 4, ne, jer se žrebaju, to je isto zanimljiva stvar. Znači, ljudi misle da se to kao poređa onako. Da, da, da. U stvari, prvi i drugi se stave i to je to. I onda se žrebaju treći i četvrti, samo treći i četvrti, koji imaju svoje zabeležene crte, pa se žrebaju peti, šesti, sedmi i osmi, pa onda dalje ide, razumeš? Da, da. Si koliko nosioca imaš. Znači, to se po grupama žreba. Znači, oni imaju svaku svoju, svaki nosioc ima unapred obezbeđenu crtu na koju će doći, a onda se popunjava od ozgora dole ostalim igračima koji nisu rangirani. I to je isti sistem bez obzira da li je žreb 16 takmičara ili je 126. Ili 128, nije bitno. Znači, ono, znači koliko god je. Isti je sistem, samo naravno na žrebu od 16 nemaš 16 nosilaca, nego ih imaš 4 recimo i manje, razumeš? Yes. To je ono, eto, to je razlika. Inače, isti je sistem, isto se pravi žreb. Sve je isto kao i na najmanjem turniru u Srbiji, do 12 godina ili do 10. Do 10 i nije, do 10 su grupe. Do 12 godina ili na Grand Slam. Sve isto. Pa jeste, pa mislim, kad pričaš o tim uslovima i kao da li Novak bira i to, da li rade protiv njega, baš razmišljam, prošle godine u Australiji je on postao prvi ikada koji je odigrao svih 7 mečeva u noćnom terminu. Znači, ne ove godine, prošle. Pa eto viš, moguće da je on tražio da igra stalno u istom terminu. To je to. Ti trebaš malo jajca u poslednje vreme. Da, ali to je... Da voli da igra u istom terminu. To je okej, skroz, mislim, to je u redu. Ti si najbolji u istoriji tenisa. A kome će ako neće njemu? Pa, to ti pričam, šta tu ima loš. I ti kao sudija na turniru do 12 godina, ti isto štitiš prvog nosioca. To nema nikakve veze. Znači, taj super, taj tour manager, on će da zaštiti prvog nosioca više nego nekog drugog. Neće sigurno se vodi istim maršinima za nekom ko je 250 i došao iz kvalifikacije, nekom ko je prvi. Uvek je prvi nosilac zaštićen. Da. I do 12 godina. To nema nikakve veze. Ti njemu biraš centralni termin, najbolji termin i tako da. Ti on kaže, hoću ovo i ovo. Ti to treba da ispuniš, razumeš? Da. E sad, zavisi nekad kad ih ima 500 na turniru, kad računaš i ne znam, mix double i double i ovo i ono, i invitational turnire i dečije i tako dalje, i onda imaš i mučki ženski single. Da li to uvek može? To je pitanje. Ali u principu ti štitiš prvog nosioca uvek i drugog i trećeg i sve po prioritetu. Pa eto, primjer toga kako se štiti nosilac, isto Novak, isto prošle godine US Open. Da. Prva četiri kola sve igra noćni termin, zato što je bilo ono užasno sparno i tako dalje. A onda je druge nedelje bilo malo lakše i on je tražio da igra znači četvrtfinale Fritz, polufinale Shelton u istom terminu kad bi se igralo eventualno finale. To je to. Da bi se ona viko potpuno na te uslove. I kao kad smo pričali tamo ne znam s kim i kaže kao zašto, razumeš zašto je birao baš to? Zato što misli da je ono kad ga je Medvedev dobio u finalu US Opena, to bio problem. Baš to tako. 6 puta igrao noć, 7. put dan. To može da se uradi na Grand Slamovima kad imaš 2 nedelje, kad imaš pauzu od 2 dana. To na ATP u turnirima nekim manjim ili čak i na Mastersima nemaš ti trajanje, osim sad kad su uveli malo su produžili. Ali pre do prošle godine nisi imao ni na jednom turniru, ti sad ne znam da imaš 2 dana pauze ili imaš 1 dan pauze nakon prvog kola. Sve se igra dan za danom. I onda oni hoće da igraju uvek u istom terminu, u istom tom. Jer se raspore za svaki turnir zna mjesec dana napred. Znači ne znaju ga igrači, ali ga zna supervizor, znam ga ja koji radim taj turnir recimo, znači zna ga ATP medije. Znači to je raspored na kojem piše da prvi meč počinje u 11. Recimo, lupam sad, možda počinju 4 popodne, nije bitno, ali recimo 11, 2, 3, 6. 11, 2, 3, 6. Finale u 3 i tako da je. Taj raspored strogo mora se poštuje. Znači, nema mijenjanja vremena. Pogotovo ne na ranije vremena. Znači, 17, 10, to je nemoguće pobediti. To nema šanse. Znači, to ne postoji. Jedino možda nekad kad je nešto, ne znam, neki igrač završio u 12, nešto 2, 3 noću, pa da recimo posljednji, ako odobri ATP Media u Londonu, bude pomeren sa 5 na 7 ili ne sa 5 na 6. Zašto? Zato što tu to povlači mnoge stvari koje ljudi recimo nemaju čak ni novinari to u svojoj glavi. Zašto povlači? Povlači ti zakup satelita na nebu. Povlači ti programsku šemu. Dovoljno je to prvo. Da. Za 130 televizije sveta. Povlači da ti sve te televizije u roku od jednog dana obavestiš da je meč nije u 5 nego u 7. Pa je u Indoneziji 3 noć, pa je u vamo 8 ujutru, vamo je 12 uveče, vamo je 5 popodne, dok se ti to organizuješ, pa ti treba promeniš programsku šemu za 130 televizije na svetu, razumiješ? Yes. Koji prenose taj meč. Pa ti povlači posle da će drugi igrač da se ne znam buni. Pa ti povlači, znači to povlači milijardu stvari, samo tehničkih stvari, tipa to zakup satelita, obavestiti sve televizije koje su napravile šemu i neće da imaju rupu pred 2 sata, razumeš? Čime ne popune. Da, i ti ne možeš da pomeraš. I taj raspored se u principu strogo poštuje. Retke su situacije kada može da se pomeri.
najčešće pomeranje dolaze na šljaci, jer na šljaci može padne kiša. Pa onda imaš tu kao neke naš luftove. Inače, u principu, nema pomeranja. Zatvoren prostor, to nema. To je prosto amin. To je sad isto ono... E, pre nego što pređemo na pitanja, samo da se zahvalimo Luki Dragojeviću koji nam je poslao ovaj divni praistorijski reket. Valjda se ga vidi kamera, vidi ga kamera od mene. Princov. Njegov reket koji je čuvao 100 godina i baš je rešio da da nama da ga izložimo u podcastu, tako da... Izložili smo ga u podcastu. I to je naš prvi Patreonđija, prvi koji je platio. Prvi, jedini koji nas je podržao na Patreonu. Ne, ali shout out, svaka čast, vrate, hvala. Da, hvala na reketu. Dopremili smo ga. To je bila dobra priča. On mi je trebalo da neki njegov drugar dostavi iz Tifta ovde. I sad to čekalo se. I on mi samo kaže kao, ovaj ga je polomio, Zvezda, nešto, fudbal, derbi, bio iznervirao se, polomio reket. I meni se 5 dana javlja rođaka neko od tog lika što ga donosi, imam reket, kao kad će se nađemo. Ja gledam što, u stvari ovaj ložio njega da mu je polomio reket. Reket je sve bilo okej sa reketom, tako da eto ga imamo ga izloženog i imat ćemo ga izloženog. Tako da hvala mu još jednom. A da pređemo... Znači da ja pamtim ljude koji su igrali s trojim reketima na Partizanu kad sam ja počeo imati tenis. 91. godine. Bilo je ljudi koji su igrali, stariji ljudi. 91. su igrali radi s ovom reketom. Doktor Bata, sramota me. Čovjek je bio profesor, čovjek je igrao 90, recimo, četvrte, pete, šeste, on igrao dubl drveni reketima. Igrali su ljudi drveni reketima u to vreme, znači navikli su. Oni su tad imali po 91-2 godine igrali su tenisu. To je nevjerojatna scena. Bilo ih je 96, 87, 89, naravno, svaki godine se šalili kao fazonom da nađemo sad za dubl, ono stalno nam umire ponekad. Ali igrali su, znači to se znalo, nema šta, to teren broj 3, kad uđeš na Partizan, ono, odmah ono ide 1-2, trojka je njihova bila kod onog prolaza tamo nekog, tu je bilo to. Mi klinci smo bili svi na dole 12, 13, 14 i ponekad kad nas spustili na 8-9. Tako bilo je to super, lepo vreme, super na druženje. I tu sam recimo ja i upoznao Novaka, to je u stvari vreme kad smo mi igrali, to je super, sjajna ekipa stvarno. I mnogi su tu, Bane Pravljica radio kao komentator na sport kluba godinama, bio s nama svaki dan na treningu. Mislim, tu Novak, Bane, Fića Novaković, Deki Petković, ima ih pet Deki Petkovića, ali ovo će znati koji je. Ima ih u Srbiji, dosta ih ima. Mili Vojke, ne znam, Goksi se trima gore, ne znam, to su sve igrači koji su igrali Partizanu. To je ta ekipa, Borče, Borče je bio non stop sa Novakom, tako da njih dvojica su bili onako najbliži teniski. Ja sam prilike bio sparing partner, iako sam bio stariji, jer ja sam prekidao sa tenisom jer nismo imali love. To je bilo vreme sankcija, ono nije bilo para da se trenira, pa sam ja 2,5 godine napravio pauzu. Naravno, svi su prestigli i onda ja sam im bio tu za trening. Igrao sam i turnire i sve to okej, ali to je to. I znalo se, brate, da vam kažem i odmah, znalo se će Novak biti veliki igrač. To nema priče. U mom kraju, kad dođete, pitate moje drugare, kad vam je Stefan rekao će biti Novak veliki igrač, kad niko nije znao šta je tenis od prilike. Da. Kad sam ja rekao ima mali, bit će prvi na svetu, mislim bit će prvi 10, nisam rekao bit će prvi. Nikad niko nije bio prvi 10 sa ovih prostora, mislim znaš ono kako se kažeš, kako bit će ovi svi kao... Da. Nelope gluposti, vidi ga ovaj, znaš. Mi smo se šalili sa njim isto u klubu, znaš, ono, on je stvorio neki turnir do 14 godina, to otvorio prvenstvo Beograda, to je bilo bre, ono, wow, znaš, do nas klince, to je bilo ono, da osvojiš to, to je, znaš, za Novak to osvojio sa 10,5 godine, 11, otkino na sve. I osvoji i bio je onaj neki, nije top tenis, nekako se zvao taj neki časopis je bio ranije, malo mislim tu ima 30 godina od tad, i kao došli su da ga intervjuišu, znaš. I isto kao u onom Pazi sveže obojeno, ista priča. Ja kad postanem prvi na svetu, je to, znaš. I mi se strani kao upoznamo, dobro bre, zemljač, okej, jesi najbolji u Evropi, znaš ono sad ti je ga, ali smo svi znali će biti najbolji, mislim, to nema priče, on je super talentovan, vredan radnik, uvijek je bio, ma uvijek isti bio, bre, Nole je ono, a je li vas šurio stvarno ono 6-0, 6-1? Pa jeste, mene je šurio stalno. Ja sam to i rekao u intervju. Mislim, uzmeš ponekad gem. Ali recimo, Borče je bio dobar naš. I Bane Pravljica je bio dobar. Bane Pimpler, čuveni. Ali Bane je ono, igrao tenis, mislim, tehnički savršeno. Bane je super igrao tenis. Ali Borče tu bio dobro. Deki Petković i Zdravković, to oni su bili stariji od njih. Nešto, u moja generacija sam bio najslabiji od njih. Pa onda, Zdrale, igrao sam sjajan tenis, Petković isto, mislim, znaš to. Mi je neke skuće slike, neke ono kad smo imali 12-13 godina, recimo, pa ne znam, otvoreno prvenstvo 25. maja, gde je sad Novak u klub, tu je Nole igra turnir, to je recimo taj turnir osvojio Deki Petković Partizana naš, ali Nole igra tipa polufinale s njim, tako nešto.
Znači, čovjek igra turnire, znaš, ono, na mjesto gdje je njegov klub, veliki je bio do skoro, eto, dok nije napustio. Tako da, ovaj, bila su to sjajna vremena, znam, kad sam dono iz Budimpešta sa nekog, ovaj, da li turnira, da li putovanja, nije ni bitno, ovaj, neke patike, one, Air, pa nešto, koje je Sampras nosio. Ne, ne, ono je Sampras, ono sa nekim onim, onim kao polukrugovima nešto, znam, da je Novak bio fuzovno, brate, odakle ti ovo je ludilo, ovo Sampras im, sečemo mene, svi nešto. Da, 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 da. Znaš, to dođeš patike, doneseš nekoga, e, kao nešto, 90, ja znam ko je to, 4, 5, 6. Da pređemo na pitanje. Pitanje za Benderu. Prvo pitanje je GVCeras. Šta god pita, kakav je Skosjerino? Gde večeras, kao da? Gde večeras, ne bolje. Odličan. To je prvo pitanje na svaku slavu koju dođem, na svaku... Pa da, eto, pa zato da dobro, dobro, sine, super, to je sport. Kakav si Skosjerino, znaš, kako je? Je lepa uživo kao što je na TV-u, znaš, to ti standardno pitanje, to nema greška. Moramo tako. Ovaj, da, da, odličan sa Skosjerinom. Pozdrav za moju koleginicu Draganu Skosjerinu. Ovaj, ma mislim, Dragana ti je ono Novak Đoković, otprilike. Znači, on je ozbiljan profesionalac. Šta god radi, to je, mislim, evo ti primjer, svjetsko prvenstvo, Dragana prati sve, gleda sve, pita, priča meni svoje utiske i onda je to, znaš, kao ono, šta ja mislim o ovome, šta ona misli o tome, šta, znaš, ono, pa mislim, ona žena se ne bavi time, naravno, to nije ozbiljno profesionalac. Da, surovi profesionalac, što se kažeš. Naprimjer, ono, veliku stvar. Jeste ona radila na sport klubu, jeste ona radila tenis, ali to nema veze s tim. Ona je surovi profesionalac. Gđanski pita, omiljeni sudija na turu? Carlos Ramos. Što? Zanimljivo. Zato što je to sudija koji nas zna najviše na svetu u tenisu. I koji ima ono cojones, što se kaže, da kaže nekad ono, ajde re, pali. Razumiješ, to je definitivno čovjek koji zna najviše o tenisu na svetu. Mislim, po mom mišljenju, ja mislim da nema nikog ko je, on je sad čak ne sudi više i to on ima, on je deo za taj, za razvoj tenisa, za pravila i tako dalje. On je baš ono ozbiljan, ozbiljan sudija. I bio mi je više puta na terenu. To su sudije koje, ono, što se kaže, ne jebu kokaj, brate. Znači, on sudi ono što on vidi i to je to, brate. To se isto desilo i, bože, bre, kako se zove ovaj Španac što je posle postao menadžer. Sudija isto, bre, jaj, završio je karijeru, recimo, dve godine nakon DS Kupa kad smo mi osvojili, on je sudio finale. Kao što si je Portugalac, sve Španac, bre, kako se, Molina. Molina. E, Molina je sudio to finale, to je bogovski. Znači, čovjek je imao ove rulova jedno 10 narodinskih sudija. Mi ni jedan nije pogrešio. To su ljudi koji jednostavno to tako vide, znaš ti, ja kad sednem ono, ne može niko ti kaže, ne znam, da li on vidi, nemam pojma kako. Mislim, to je, bre, to su laseri. To, znaš, to ti sad delo je da kao ti vidiš, mislim, imati dosta suđene na osjećaj i to, ne može da vidiš kako vidiš. To je, bre, brzo, to je daleko, to je, znaš, nije to ono, mislim, svakaj čast. Ali mislim da, recimo, nek bude, eto, njih dvojica. Karlo Slamos i Molina. Zanimljivo. Da. Makar iz EV3 pita kako se postaje teniski sudija, to smo prešli već, da. Ja mislim. Yes. Ovaj, Cirks, donje crta MC, pita hoće li u skoroj budućnosti softver zameniti linijske sudce? Da, to je zanimljivo pitanje, imamo možda dva takva, to ko ne zna od 2025. Linijske sudije na ATP-u. Ćao. Doviđenja, prijatno. Da. Tako, je našljati, šta ne smakli, znam šta kako će to našljati da bude, ne znam. Mislim ja sigurno 100% da li odlazi na šta. Nisam ovaj, se znam to da ima to do uviđanja, ali ovaj, mislim to možda čak ne bi ni uveli, nego ja sam razgovarao s nekim direktorom turnira. Što uvode to? Zato što im je lakše. Ne zato što je bolje, ne zato što je jeftinije, zato što im je lakše. Treba da nabavi 30 dukseva, 30 trenerki, 30 patika, 30 soba za spavanje, 30 ručkova, 30 doručaka, 30 slačionicu za njih, ono, ovako postaje kamere. To je to. Niko ne kaže to da je jeftinije, nego je prosto to i njima je lakše. Znaš ti ko je to za jebancija, ti da 30, 50, 60 ljudi na turniru koji su trenirali su jedan, sad gdje njih smestiš. Pa ima logike iz tog biznisa. Ima logike, ali... Ali glupo malo. To ti je otprilike, da, to ti je otprilike ono, znaš, kao zašto se sudije menjaju. Pa dobro, naravno, okej, lakše. A da mislim i bolje, mislim preciznije. Je, pa dobro. Na kraju krajeva... Brže, teče brže i dobro. Tako je, da. Pa znam, ali ja sam i dalje za sudije. Ja sam. Pa mislim da, ali... Samo old school. To ti ko ono var ili ne var. Znaš, to je ono, da li ovo treba ili ne treba. Da li ruši futbol ili ne ruši. To je sad. Ovo Dmitrović pita da treba da intervjušiš Bernarda Tomića, kako bi se spremio za taj intervju? Pa otišao bi kod
Otišao bi na Đukić, na Bežanije, pošto tamo često trenirao i pitao njih koliko se puta napio za to vrijeme dok je tamo bio i šta je da, radio, gdje je izlazio i tako dalje. Da. Tomić je često dolazio na Đukić, ovaj, tamo trenirao i sa Džumhurom i sa Fićom i Krinovićem i sa, ne znam, mislim, tu to govorim igračima koji su često dolazili tamo i Lajević i tako dalje. Ovaj, Tomić je bio baš puno puta kod njih, tako da bi tu negdje potražio neki štos kojim bi započeo intervju sa njim. Da. A onda posle to ide normalno sve. Recimo, venčani kum jednog od Đokovića je igrao jedan meč sa njim kad su na juniorskom turu, na ITF juniorskom, pa je tu nekih sitnica bila, pa njegov odnos s roditeljem, pa njih komunikacije. Imam dosta ja stvari. Bilo bi svašta. Ja znam, bilo bi tu dosta stvari koje... koje su tokom mog teniskog života, ja mogu pričati 5 sati. Tako da, ako dovedemo nekad Bernarda Tomića ovdje u podcast, ti ćeš da zameniš nekog nas dvojice i da ti vodiš intervju. To ćemo tako da rešimo. Stefan Petković 00 pita, pozdrav, najteži meč koji si sudio u karijeri i da li pamtiš neke nesuglasice na terenu sa nekim odigračima? Bilo ih je mnogo. Ako mislite da nesuglasice sa mnom, ono, baš sa sudijom. Da, tvoje nesuglasice. Pa bilo je, ne znam, oko nekih lopti, najčešće to na tvrdim podlogama. Kad ne možeš da dokažeš igraču da je pravo ili da je ono pravo, to je najčešće. Jeste gađali nekad reketom ili neču? Ma ne. Psovanje da. Psovanje da, dobiješ kod. Posle toga si kaže, razvrno, ne znam šta je bilo. Znaš ono, da. To je tako. Ali to obično imaš te sporove sa najinteligentnijim igračima, sa najboljim igračima. Nikad sa onim koji su slabiji, znaš. I bilo je tu, znaš, recimo, ne znam sad. Bilo je teških serija, ta generacija sve ko počne sa suđenjem, sad je došao ono u med i mleko otprilike. Ova generacija starija, bilo je tu mnogo nezgodnih tenisera. Mislim, kako ti kažem, tako su temperamentnom, to je sve okej. Zato je bilo teško biti sudija pre 15 godina. Da. Imao si neki igrač, recimo, ne znam, Nikola Ćirić je čovjek koji zna mnogo tenis u smislu pravila i svega živoga. I sad imaš situaciju u kojoj on igra težak meč na Fičusu na Novaku, pre ne znam, 10 godina. I u nekoj situaciji on pada lopta na baseline i on vraća loptu, a ja iz stolice ovako zavaljen uradim ovo. I ja provalim da on nije prekinuo poen. I nastavi se poen i sad ja igra se poen, igra, završi se, Ćira ga izgubi na kraju. I ja ono ovako se vraćam i sad Ćira kao ide tamo, uzme loptice, sve super, okrene se ka meni i kaže, je znaš šta si uradio? Je to ono što sam rekao da je trenutno da ne važiš. Ja kažem, znam. Šta se dešava u toj situaciji? Pa rekao, zove se let ili šta, nema šta, zove se let, nisam zvao let. Kaže, ok, sve u redu, samo sam te da čujem da li znaš šta se dešava. I nastavio. Da sam mu ja rekao, ne znam, ovo ono naš. Ne znam što on priča. On bi čovjek prišao i rekao bi, što bre, ti pričaš bre, majmune, ono, si normalan, što me lažeš. Jer svaki taj pokret koji je izazvan, ja sam njemu zasmetao. Da. On je vidio to. Pa Rubljo i na onaj fotograf. Znači, ne ovo sad situacija, nego prošle godine. Neki fotograf je podračavao dole, vamo, tamo, kamo isto. Najbolj mu se kjeve. To sudija ne može da vidi, zaleđe mu je. Da. Ali ovo je sudija koji se pomerio. I ja da sam njega slagao ili ne znam bilo koga od igrača, da se nisam pomerio. Ne, tu sam stajao ono. Kako, to je cirkus. Moraš da kažeš, da priznaš kad si pogrešio, razumiješ. Ne možeš da lažeš. Nikad ne smiješ da slažeš igrača. Ne znam kao ono, da li je pala dva put lopta ili nije, da li je zakačila ili nije, si video ovo, jesi ono, ma uvek moraš najiskrenije. I kad ne vidiš, on ti kaže bio je ovo, ti kažeš, razumeš, ne vidiš odatle, ti možemo kažeš ja ne vidim odavde. Da. Razumeš, kad siđem vidjet ću. I kad siđeš, kad neki drugi poj, ne taj, ne možda mu kažeš, ne, dobro je, kao da obrišeš nešto, ne znam, kako je to, moraš da kažeš ono što jeste. Razumeš? Da. Znači, apsolutno uvek mora budeš 100% iskren prema igračima i to je najbolji recept. Da te niko ne napušava. nema drugu, razumeš? Ne, ali sad čak mi pada, grešiš. Sad mi pada na pamet, brate, kad vi pišate kao sudije. To pre i posle meča. Pa na manjim turnirima nekad može da strčiš kad se teren ono sprema, pozoveš supervizora, on stane na teren. Dobro. Znaš da bude tu, da ti igrači nešto ne naprave, otkud znam. Jer igrači ne smiju da koriste telefon, ne smiju da koriste te stvari tokom meča. I recimo igrači smije da koriste knjige, to ne znam da li znaju ljudi. Igrači imaju pravo čitati knjige, imaju pravo čitati beleške. Sve što je na papiru, igrači imaju pravo. Znači ti sad dođeš na teren, igraš treći gem, iz torbe vidiš knjigu u buranzoru, možda bude lupa ono, Ivo Andrića, možda budu i beleške. Nebitno je, ti možeš sad ići na klupu čitaš. Šta ti trener napisao pre meča? Čitaš svaki gem, non stop.
Ne smiješ da koristiš elektronske uređaje. Znači, da. Ali knjige možeš ti, sve što je zapisano, to, da, eto, to je priprema, to pa da. To je priprema, to što sad ti je napisano, to ima... Ma ti možeš čitaš, bre, ono, ilustrovanu politiku, znaš, ne bitno. Možeš čitaš raketiranje, što je, recimo, da neke storije izbacilo. Recimo, ako imaš u ovom štamponom izdanju. Ako si joj štampon, storije. Da bilo je sad to, doduše, bila je pauza između mečeva, ali Duc je igrao Indian Wells, ne znam ja proti koga, i kako se zove, neki poen je dobar uzeo. Protiv Rusuvorija, što ga dobio za nula. I ja pokačem to na story. Kakav je to forehand, bre? Rusuvori, na treninzima, i ovako je igrao, kad igrao kod Janice Gore. Ne, za njega si nam pričao, jedno, sveće se da ubija. Kakav je to forehand, Borazaru, kad dođe. Na terenu, jedno prebacuje. Hej, mislim na tom najviše. Da. Ja samo gledam, okoću ja taj poen protiv Rusuvorija Ducijev i tagujem ga i samo još ulazim, ono meč završi, mislim, prekinut pre 5 minuta, ko je pogledao story, Dušan Lajić. Da, to može kad se prekine meč. Da, to je na terenu, ne. Inače, Ducij najbolji doći, momak valjda, na svetu. Da, strašan tip. Čekamo Ducija, nadamo se možda i za sljedeću emisiju. Reći će vam Duci nešto vjerojatno za suđenje. Da, dobro. Gledao sam baš neku raspravu njegovu, ne usjeti s kim je bilo, nekoj šljaci je bilo. A ne to, nego u smislu on, njegovi bliski prijatelji su sudili, tako da. Ja sam jako dobro sa Ducijem, mislim, mi se znamo ono, dugo niz godina, mislim. Ne znam, njemu sam sudio isto brdo mečeva. Mm. Onaj koji pamtim je bio vrlo napet, težak, od prilike kad se on, posle toga se on probio da bude ustavno u top 100. Tu je bio recimo 150. na svetu, igrao je finale državnog prvenstva sa Ivanom Bjelicom, to je bilo 7-5-3. Zatvorena tvrda podloga, Ivan nezgodan na terenu, onako, znaš, Ivan je srčan bio uvek, ali taj meč je bio stvarno drugarski i to je to. Znači oni su recimo, ja ne zovem out, Bjelica kaže out je, da Duci ne kaže s druge strane, video sam da je out vrlo moguće, ja u problemu, te razumeš? A ne mogu ja mu kažem ne, nije bio out, znaš, ne, na tvrdoj podlozi. Nekad kad znam da nije, ja ću to da podržim, ali naravno kad pogrešiš, sad ćeš, nemaš ti sad tu njemu griješ, znaš šta, ja sam tu, ko je bre, oni ako su, recimo to je bio jako težak meč, taj sam meč uradio odlično, to je bilo jako težak, mislim, ti imaš Ducija Lajevića i, ma do duše meni je Duci bio na školi tenisa, to ti isto, kada pričamo ovim novim sudijama, nama su na školi tenisa igrali, ne znam, Bozoljac, Lajević, Nikola Ćirić, malo sam ga spominio, i Toške. Toške da. Isto bio gotivac, Toške inteligencija neviđena, Toške možete prevariti na fintu, na foru, u priči, ne mislim na terenu ćete prevariti, nego onaš, ono, to je, ono, Toške to... Anegdota milijerdu. To je za poseban podcast. Ma idi, samo ću vam reći Tošić proti Džumhura. To je centralni teren na Novaku, gore Džumhurov ćale sedi, a Toške ume da napravi full fault nekad. Znaš, pa to je cirkus. Je bilo dranja, pa, ali bre. I onda situacija na kraju, ja zovem full fault Toške, tu posle ne znam koliko vremena. Došao Vlada Erka kao supervizor tu na teren, stoji sa strane. Znaš, ono gleda da li ne je pravi i sve to. Je težak meč, ono, Toške je dobio prvi set, igra se treći set recimo. I u nekom momentu ja zovem Food Fault i Toške ona ide nazad ka linije, servira, tapše. A mi se znamo se Toške, znamo s Partizana, ono, kad su bili klinci igra Toške na Partizanu. I njegov Borazer igrao Željko koji je Nemačkoj već 30 godina. Toške tapše. I vrati se do mene i kaže, e, Bendera, aj ne, ja mi zoveš Food Fault. I ja kao, a, brat moj, ja to nema povjerajem. E, Bendera, aj ne, ja mi zoveš Food Fault. Ja rekao, da. Okay, teniski fanatik pita da li misli da su sudije previše zaštićene u tenisu. Mi sad ne dovezuju se, ali u principu to je pitanje. Da li misli da su sudije? Jer uglavnom ne to... To sam baš na priču sa jednom našom tenisarkom, sa Dejanom. Kad je bila ona situacija... Pa i Dejanu znamo od 9. godine. Eto. Dobro. Kad je bila situacija sa Novakom i Nardijem, kad je Novak mislio da je Nardi prekinuo poen, da smo već zaključili da je sudija bio u pravu, da je Novak to malo... I da je ona imala jednu situaciju gdje je isto ona nešto slično tome uradila, kao Nardi. Dobro. Nije prekinula poen, ali nešto je bilo u tom fazonu. I sudija joj oduzme poen. I zvala je supervizora i supervizor je došao i rekao je sudiji, ne, sudija, ti nisi u pravu, ona je smjela to da uradi, ponovite poen ili šta već imamo tamo gdje sam ja bio u fazonu. Ne sjećam se da sam video situaciju gledajući tenis, što milion tu ima mečeva koje ja nisam gledao, ali da sudija stane na stranu igrača uglavnom, stanu na stranu. Da, supervizori. Nisi u pravu. To možda na najvećim turnirima da su najveći sudije, tako da. Pa, ja kažem ti ovo što gledam, često se dešava da supervizor promeni odluku. Kako to ide na turnirima? Znači, kad sudija ima u stolici, ima problem sa igračem, on ne zove, to ima sad ono question of facts, razumeš? Da li je činjenično stanje ili nije činjenično stanje? Da. Znači, kad
kad ti kaže igrač, ova lopta je bila out, ti kažeš nije, ništa. I on ti kaže zove supervizora, ti nemaš zove supervizora. Ti ne bi trebalo za to da zoveš supervizora. Ali ako on kaže ti ne znaš da je ova lopta bila out, ti ne poznaješ pravila tenisa ili nisi video ili si slep, ti onda možeš da pozoveš supervizora. I ti kad supervizor kad dođe na teren, supervizor prvo razgovara sa sudijom u stolici. Čuje njegovu priču, a onda sluša. Pa tek onda ide kod igrača. I onda donosi odluku. Možda postavi neko pod pitanje, to ti kao kod Rubljova bilo ovdje. Da, znači on prvo razgovara sa sudijom u stolici, uvek je to tako. I sudija u stolici ne bi smeo nikada da se, kad završi razgovor sa supervizorom, nikada da se umeša u razgovor sa igračem. Znači, kad je supervizor na terenu, jedini koji sme da razgovara je supervizor, a ne sudija u stolici. Znači, on donosi odluku. Kako će odluka da bude? To je na supervizoru. Mm-hmm. I zato ti često ne vidiš to, te promjene u smislu da na velikim turnirima da igrač ne podrži sudiju u stolici, zato što nekada nešto ne možeš da promeniš. Mm. Znaš, čak i kad sudija pogreši, recimo, ovaj kaže, ne znam, bio je out, ovaj je rekao da nije bio out. To je prosto situacija u kojoj ti ne možeš da promeniš ništa. Pa da. Ako ne možeš promeniš ništa. To jeste. Najčešće su te situacije kada... Tu supervizor mora da ostane uz igrača. To u ovom smislu kod Novaka je to kad neko napravi taj, kad stane, malo zastane i tako dalje, kao što je zastao Nardi, tu je sad ona granica da li se zove hindrance ili ne. Znači, da li si ti dovoljno omeo taj poen ili nisi ga dovoljno omeo. Da li si, znaš, ono, kao Novakov smeč, ne znam, na olimpijskim igrama, kada li je pao dva puta, da li se zakačio za mrežu, da li nije. Ja, da. To ti je to. Pola sudija na svetu, ali govorim ti na najvišem nivou. Znači, to sad za nas, male sudije u smislu tih belog i bronzovnog beđa i tako dalje, za nas male, to ti je vrlo prosto. Pipnuo je mrežu, nije pala dva puta i to je to. Da. Za najveće sudije na svetu nije prosto. To je naučna fantastika što se dešava tu. Jer ta lopta je definitivno van terena, definitivno neće niko da je stigne, nema šanse da... Da. To ti je to. To se meni desilo, recimo, jednom na Zlatiboru, pukla lopta u pod nekog smeča, kod nekog smeča je pukla lopta, a igrač leži na terenu. Znači trčao, znaš, ono kao ide tamo, i čovjek je stigao jedva loptu i pao na teren. Razumiješ? I više neće da prati da te čeka loptu. I sad lopta ide teška balončina. I igrač je napucava i sve snage u polje i ona pada bre u prvi metar polja. Znači nema, nije ni blizu auta, razumiješ? Ali puca u tom trenutku. I lopta kad pukne ti treba ponoviš poen. Se treba ponoviš poen čovjeku koji nema trika da ga nije dobio. Da. Ga je dobio, razumiješ? 100% ga je dobio, ali nema tu sreću. Razumeš? I ovaj igrač se diže sa terena i kaže pukla je lopta. Ja kažem dobro. I šta? Sad čekam ja šta radim. Meni krivo da ovaj koji je dobio poen očigledno, ne može ništa da se desi. Znači nema nikakva teorija, ne postoji da ga nije dobio, a on ga je stvarno izgubio. Razumeš? I ja sad tražim način kako da ga dodelim tom liku. U smislu ne da ga slažem ništa, nego našom. Ja kažem pa dobro. Kaže on pa treba ponovimo poen. Pa kažem koja je lopta? I on uzme čovjek 4 loptice ovako u ruku i donese mi i kaže, ovo je. Ja kažem, pa kako ja sad znam da je ta 4 loptice imaš u ruci. Da si ti došao, uzeo ovu lopticu i rekao, evo je, pukle i dono mi je, ja moram poraviti pojem. Nema greške. Ali on išao redom, brate, skuplja i onda kaže, evo ovo je. Pa kažem, pa čekajte, 4 su tu. Pa da li ovo je pukla? Pa mislim, dobro, ali... Kako možda tvrdiš da je to baš tako? Je... Ne, to je dobra fora da zaštitiš čoveka. Ima tu mnogo stvari, imaš ti tu mnogo, ima ta kao gray area, to je siva zona za suđenje. Znači, to može se donese odluka milijardu. Sad, za nas koji smo beli veđevi ili bronze, mi se vodimo striktno pravilima, razumeš? A ovi koji su na zlatni beđaj, to ti je ono kao Novak kad je reket mu otišao na tribinu u Banja Luci, znaš. Da je se desilo negdje drugo, da je ovo, da je ono, da je bio najiskusniji sudija u stolici kao što je bila Marijana u stolici tada, znaš, to je... Što je bilo. Za nas je to kod momentalno, za nas male, za najvelike nije. Znaš, to je to. Pređemo na našo, da pozdravimo prvo sve, pošto nećemo stići sva pitanja da pročitamo. Ima par ljudi sa YouTube-a. Prvi je Sean Samrđić 2843, Petar Cvetković 7291, DJ Homer i Nikola D 2138. Pozdrav za naše gledalce. Pozdrav. Na YouTube-u. Evo jedno, Petar Cvetković pita da li imaš neku anegdotu vezanu za Novaka? Koju nisam da sad pomenuo. Pa mislim, sigurno ima nešto. Da, bili smo u klinci, to je sad recimo... Taj intervju je bio zanimljiv, to smo mi kao to, šta je, imam pa sad, ne znam,
priča o mnogim tim stvarima i stvarno ono što sad to mogu da potvrdim definitivno jer sam ja tad igrao tenis i tako dalje. Tokom bombardovanja su oni borče svaki dan igrali tenis na Partizanu non stop. Znači to nije priča, to nije njegova izmišljotina, to nije maštanje, to kao što ljudi misle, on igrao. Ne, svaki dan su bili na Partizanu. I igrali još i ono otvoreno polje, mislim imao 12 terena. Svaki dan se piko tenis po cijel dan, imali smo dva puta dnevna treninga i sve to. Znači to je prosto tako bilo, to je negde i to jeste sigurno njega. Ja čusti ono kasnije u nekim razmišljanjima mentalnim i tako dalje. Tako da ovaj, ne znam, sad anegdotu. Pa dobro, to je za to. Pa imam zove duksa, imam duksa ovaj. Rekao si. Evo ti, Novak je putovao na neki turnir i žuri na avion u Beogradu. I sad, ne znam, treniraju sa Filipom Kalinovićem. Gde su oni, to je bilo pre jednu godinu dana, prilike. Možda i manje. I ovaj, da, prošle godine. I kao, izlazi iz terena i ja sam sedao sa nekim društvom koji je njemu blisko, nije bitno da ne pominjem imena. I on kao, čao, čao, gde ste? On kao, što ti dobar duks. I ja kažem, super, rekao, ajde, znaš, sad ću me nabaviti duks. Ovo je tu sa turnira u Stockholmu, onaj kraljevski teninski klub. Odmah zovem tamo, nema duksa, bre. Tako da, eto ti, ovaj, otprilike, Nola, izvini, nema duksa. Nisi mu dao svoje. Jer bi mogu, da, ne, razmišljam o tome, ali sam ga već nosio nekih možda pola godine. I ovaj, jerko da nosim, da će sad nošen duks da nema pokladanja, sve se razumiješ. Pritom razmišljam o tome da on to možda nosi, jer to nije niti Lacoste, niti Adidas, niti Nike, niti bilo šta, ništa, razumiješ. To je duks od teniskog kluba, razumiješ. Da, da, da. To mogu da nosi privatno. I to je recimo zanimljivo meni bilo, da, ali naći ćemo. Naći ćemo negdje. Evo još neko pitanje, Sean Samrđić, Sean kao Sean jer nabušen malo pederski, to on kaže. Dobro, kako si postao teniski sudija itd., kako ti izgleda kod nas, to smo pričali. Da li ste imali nekad problema na putovanjima i izvještavanjima sa teniskih terena, neka anegdota? Problema... Ti si imao na Wimbledon one godine nešto ti nije radila, je li tako bilo nešto za konekciju sa... Monači, problem sam imao prošle godine kad mi je na minut pred uključenjem dnevnik pukao stativ. Jao, bravo, sjećam se toga. To je najveća stvar. Stativ od kamere, ja sve namestim, ono samo krc, brate, nema da ga naslonim. A on se inače zove tripod, ne zove se džabe tripod jer ima tri noge. I jedna kad pukne nemoj stoji, brate, nema greš. To mi je bio recimo jedna, ono naš, aj sad uzim dnevnik, ide ovaj svi, a meni samo ovako, bum, ode dole na zemlju. To je recimo bilo zanimljivo. Sjećam se da si jurio poslije po Londonu, brate, da nađeš taj. Našao sam ga jedva, brate. Jedva tamo, ne znam, više sam peške, ono, 10 km. Jedva i to je bio skup nešto baš. Mislim, za te kamerice male, ono naš koje nisu ove broadcast kamere, ti možda kupiš neki manji sati, ne mora bude sati koji možda nosi 20 kg, nego ono. Da. Jedva sam našao, brate. Jedva. Ma zajabavno. I još jedno pitanje ima, kako ocenjujete saradnju sa domaćim i stranim kolegama, novinarima kada pratite Đokovića i naše ostale igrače, igračice recimo na Wimbledon, ovo pitanje može i za reketaš, da to možemo svi da odgovorimo na to, ovaj, kako god smo. Mislim, što se, barem, dobro, mislim, ljudi koji ne znači, mi, naprijed nas dvojice kada odemo, to su pisani mediji, mi idemo tamo, pišemo, u principu slikamo ovamo tamo. Bendara kad ode, on uglavnom ide, snimi izjavu ovoga, onoga, ti si namontirao neke klipove, sam snimiš sebe, ovoga... Ne, sve radim sam, kad idem tako nekada, ti si poseban slučaj. On je Enterprise. I snimam, i montiram i javljam se sam, sve radim sam. Da, tako i uključenja, ti imaš pravo da snimaš unutar kompleksa, mi nemamo, pa naprimjer mi za uključenje... Ali ja moram da prijavim onim njih, ja izvan Kedi. One što moraš da prijaviš kad ideš nešto da radiš, kada ćeš da snimiš bilo koji kada ćeš da snimiš na Wimbledonu, ti moraš prvo da ideš dole u njihovu centralu za broadcast i da im kažeš da bi sad snimio recimo pokrivanje kompleksa. Ja bih sad snimao malo okolo. I oni mora ti daju čoveka koji mora da stoji pored tebe i da ti kaže da li smeš to da snimiš ili ne. To je recimo razlika koju ljudi misle kad ti imaš kameru, možeš snimiti što hoćeš. Na Roland Garrosu je recimo to drugačije. Na Roland Garrosu isto tražiš dozvolu, ali na Roland Garrosu imaš ono označeno 5-6 mjesta gdje možeš da radiš uključenje. Kao broadcast novinar. Ti ne možeš da ustaneš bilo gdje da se uključiš. Yes. Što je bez veze. Mislim, ali ne možeš. Na Wimbledonu ne možeš nigdje to. Moraš gore na ono, terasu koju mi specijalno plaćamo. A mi zato moramo van kompleksa. Moram da izađem pa da jurim Wi-Fi, razumiješ? Kao da sam na Roland Garrosu. Kao na pljugu, bret. Da. Tamo smo i radili, tamo koles corner da se puši tu da. Pored samo malo pa snimanje. Tako da. Pa da, mislim da ljudi, to jest da momak pre svega misli na saradnju sa drugim kolegama, sa strancima. I u principu ja lično nisam imao nikad nikakvih problema. Osim provokacija na Nadal Đoković, to sam pričao već da, ono, na Roland Garrosu. Čuo jesam da pričaju razne gluposti, recimo o Novaku u ovom Australiji i to od nekih novina koji su onako prilično poznati sveta tenisa, ovaj, koji su kao novinari koji vole Novaka, a u stvari su ono, pričali razne budalaštine o njemu. Ok,
okej, ja razumem iz ugla toga da smo mi iz male zemlje i da je bolje da bude Amerikanac broj 1, da ih ima više, razumeš? Ali nemaš ti da kažeš, ne znam, u Australiji nekim tamo ljudima kao ono, kao sranje što je Srbin na mestu broj 1, jel to gubi tenis? Super druže, ali aj nek bude nekog najbolji u istoriji, a mislim ono... Znaš, ko, je, ono ko vam brani? Tako je. Čuo neke gluposti, jesam, ali nikad problema. Ali da, nikom, da. Ne vjerujem da je bilo situacija da te sabotira neki kolega vamo tamo, pa ne, pogotovo, nije, ne, pogotovo ne strani. O, a što se tiče domaćih, ono, ti mi kad odemo gde god odeš, koji god je turnir, ono, to u principu, e, brate, idem ja, ovdje će neko sa mnom, idemo, snimamo novako trening, aj, mene mrzi, da, pa pošalješ mu slike. Da, e, ovo je konferencija, ne znam, džere, lupam, ajde. I uglavnom smo. Često odemo svi, ali nekad ovo, ja ne ode, moram zaraći neki tekst, ne, a veze, ba, po odu dvojica, pošalju trećem. Ovaj, to je kod vas, recimo, kod dobra stvar, što neko može ti pošalje neku sliku. Ako od vas ne može, moraš da imaš, znaš, ti, ti moraš tiniš. Možete vi budete dobri do sutra, ali vi ste i dalje, svako more svoje. Da. Tako, i razlika, na primjer, na Wimbledonu, ne znam da li nastavim tako, ovaj, u akreditacijama. Kada, što mi kao Written Press, kako se vi zovemo, imate lovu na akreditaciju. Imamo 32, 3 dana da, da jedemo svaki dan u restoranu, a gospoda broadcasterine... Je... Ali nadam se da si naučio da se sad prijaviš i kao RTS RS i kao broadcaster, brat. I da imaš i klopu. Ne može jedno i drugo, može i jedno. Može, a onda nema... Ozmo je jedno nije i drugo, tačno. Brad. Ozmo je u onoj asocijaciji teniskih novinara, ono ima. Pa tako ima foru, da. I raspituju se. Ali to je način, i plenimo i... to je pošteno, on je čovjek se učlanio u tu ono asocijaciju, kako se zove, ne mu setim. Ovaj, teniskih novinara koju učlaniš se i onda imaš pravo da jedeš na sigurno slavnoga džabe. Mislim, to bi još te novac. Da, i kao da, broadcaster, nije bitno. Ali ti si, da pošleš neki dokaz da si pisao neke tekstove i radio nešto u vezi sa tenisom, i onda imaš pravo da se učloniš. Kad se učloniš, onda te sezone imaš, dobiješ taj novac na akreditaciji koji možeš da trošiš na Grand Slamu. A kao broadcaster, tebi oni ponude prekupovine turnira da ti platiš dnevno 80-90 funti koji će ti doneti bezgranično hrane da, u restoranu. Ali to je 90 funti dnevno. Dakle, da to nije malo. Evo za ozmo što si rekao, to nije baš tako lako postati, učloniti se od toga. Sve aha, dobro sećam što mi imam pričao. Da, ti moraš valjda u prethodnih godinu dana ili u prethodnih sezoni da si odradio određeni broj turnira. Dobro. Što je u principu ono, dala sva 4 Grand Slema i još jedan, tako ne, nešto. Ne, 18 nedelja. 18 nedelja. To je minimum valjda da ali si bio na turnirima. Tenis. Da si bio na turnirima. Da si bio, bio na kompleksu i radio, to, moraš to... To nema ni ozmo. 18 nedelja. Pa nema. Pa, brate, 4 Grand Slema, to ti je 10. Da. Banja Luka je bila pa prošle godine. To je 8 nedelja, sada možda napiše da bi 10. Ne ideš ti na kvalifikacije sve. Ne, veze, ima. Ne, neki ima, ne kaže da ne treba ima. Mislim, ima neki 12. Nije bitno, nego znaš, ono, 18 nedelja, ne znam, nešto, Davis Cup, ubaciš tu, 1, 2, ubaciš da, ovo, može da se bio sam na Futuresima u Kuzumlijskoj vanji, verovatno. Ali nije naivno ni to da dobiješ. Ne, dobro, pa i ne treba tako da bi to šta. Pa da, što bi moralo tako da ne rešimo. Tako da, da. Ovaj, to je to? To je to. Jel valjalo šta? Pa, brate, meni je bilo top, ne znam tebi. Meni je odlično, nego ja sad pričam, ono, neš, ko nam je. Bilo je top, samo ja da odjavim ovu emisiju. Kao i uvek, hvala vam što ste nas gledali. Buongiorno. Ovo je bila deseta epizoda Reketiranje podcasta. Zapratite nas na Instagramu, na Facebooku, na Trecu, na YouTubeu, na TikToku. Gde god još možete nas zapratiti, zapratite nas. Subscribe, like, share, komentarišite, kliknite zvonce, sve radite, vas 50 što je ostalo da gleda, što je izdržalo ovih sati 45 minuta. To je jedna zanimljivost. Ja i kolega smo radili, evo sad posljednja priča, radili smo podcast na BDV2 još, koji je bio jako slabo slušan, bio je samo audio podcast, i mi smo rekli na nekom 29. minutu podcasta, ko ima neko ko nas sluša i dalje, nek se javi na mail, častimo ga na večeru. I stvarno se javio jedan lik. Ali ga nikad nismo odveli na večeru. Znači, tako da... Taj lik sam bio ja. Da. To je to za 10. epizodu. Da, i toliko za 10. epizodu, ali sam hteo sada da kažem i u kameru. Ljudi, mi nismo ESPN i nećemo da trajemo večno i stvarno nam treba podrška na bilo koji način. Smislite sami, bilo da pišete komentar ono na YouTube-u, bilo da vam je prebogata tetka, vlasnik Microsofta i hoće da podrži ovo. Ili da imate ili da to $2 za Patreon. Ili da imate $2 da bacate ono besplatno. Znači, mislim da smo već sad na 10. epizodi došli od toga da shvatate šta mi hoćemo da uradimo za tenis ovde. I stvarno mislim da nećemo da trajemo večno. Znači, i nama treba podrška. Jebi ga. Mi nismo RTS, nismo velika produkcija, tako da sami vidite... Ja svaki dan kad pred podcast
uzmem, ja imam dokaz, sad može čovjek da potvrdi, uzmem, perem ove čaše sa svojih 10 prstiju i ove flaše. Ne, ne, treba da se podrži, to je sigurno. Znači, vi ste ono, prvo sjajni momci, sjajni novinari, treba podrška, neka to definitivno, ovaj, ne znam sad da li možda nešto od Vučićeva, ali sponzori, bilo koja podrška, lajkovi, sve to donosi to. Neku vrstu, ovaj, nekog krajnjeg cilja, a to je da postojite dugo i da radite dobro ovaj posao, ko što ga radite. Hvala, brate. Hvala, brate. Nema bolji način da završimo. Iskreno, majke. To je to. Ende. Hvala.